Dobroveče i dobrodošli još jedno izdanje MMA instituta. Večeras u gostima imamo Dejana Tešića, jednog od pionira MMA, brazilske džiu-džice i suđenja, i Vladimir Badrljica, jedan od naših najboljih internacionalnih sudija. Živeli! Dobro nam došli u goste i prvo što hoću da pitam, hoćeš ti Rođo ili ja? Imamo isto pitanje. Ja ću prvo da kažem, ne da pitam ona... Ne, prvo pitanje. Da li ste nekada dobili udarac tokom suđenja kad ste krenuli da razdvajate i to? U genitali. Bilo ih i više, boga mi. Pa i bilo je više, ali ja se samo jednog sećam. Znači, to se tačno, dakle, skoro da ga se ne sećam. U Vršcu Aleksandar Janković je radio meč, ne sećam se ko je bio protivnik, i došao je u mount i krenuo ground and pound. Ja sam stao tako iznad njega, znači sa njegove desne strane, i on kako je zategao ruku da udari, laktom me pogodi tačno u bradu, meni se u momentu zacrnelo i mislio sam da ću pasti, ali ostao sam na nogama i završio se meč brzo. Ja sam to prekinuo možda za, ne znam, sledećih 15 sekundi, već se ni ne sećam, ali baš je bilo jako nezgodna situacija. Tačno sam provalio da Aca namešta mečeve sebi, neka utira sudije, da ne vide šta... Pa to je to, ja posle se ne sećam šta se desilo. Ti si samo prekinuo. Tako, prekinuo sam. Da li je to bilo i za prekid? A ti, Vlado? Ja sam u Delta City-u dobio, ne sjećam se tačno kako se zvao borac, ali bio je nokaut, bio je težak nokaut. Ušće, bre, nije. Ne, ispred Delta City, ja mislim da je bilo. U svakom slučaju, bio je težak nokaut, i ja sam uleteo, pošto momak je krenuo sad, još jedan da ga okreće, da kažem. Ja sam krenuo da uletim, ali prosto u tim situacijama tu ne može ni borac da se kontroliše, i dobio sam potiljak negde nazad, malo mi se zamantalo, ali koliko toliko sam ostao na nogama, i sećam se za duše kako sam završio meč, kome dižem ruku i tako to. Samo toga sećaš pa vidiš Da. Pitanje je koje... Reci mi sad, obojica, mislim, kako dolazite, znači, do tih odluka? Da li ste imali greške? A verovatno u početku jeste imali. Koji je vaš kriterijum kod donošenja tih odluka za prekidanje meča? Šta prvo gledate? Možeš tu žensku... Sigurnost boraca. Plavuše ili crnke, mislim, možete tako da... Tako je. Sigurnost boraca, to je, znači, to je faktor broj 1 uvek koji se gleda. Znači, mi kao sudije, sad Dejane upotpuni me ako želiš nešto da kažeš, ali meni bar je uvek glavni fokus da znači, ne dođe neke ozbiljnije povrede. Znači, bolje mi je možda čak i da malo pre vremena prekinem meč, nego da sad, taj borac ima neke ozbiljnije posledice. Prosto, jer meni to kao sudiji kasnije će da spušta rating. Imali smo x sudije ranije koji su kasno prekidali meče, pa na kraju više ni ne sude, već su izbačeni iz organizacije. A odmah sam utešio ova teška pitanja. Vratit ćemo se za lako. Dekija znam baš dugo. Od početka, od pre mene znam Dekija. Ja sam kao Chuck Norris. A otkud ti u suđenju, brate moj? Ti si jednom došao i udario si me tamo u CDS-u dok smo bili. Sjećam se, sad ću samo završiti emisiju. Da, udario sam te glavom u ruku. U pesnicu. Otkud ti, odakle to želja za suđenje? Ko će se od nas to ponovno sudija, pederu i to? Da, mislim da to neko onako prirodan splet okolnosti bio, jer ja sam u sportu sam dugo. U borilačkom svetu. Znači, prvo sam bio u tekvondou, gde mi je isto jedna od zanimljivih stvari, meni je Velja, Velimir Mladenov, naš poznat sudija, on je meni trener od dana broj 1. Znači, mene je Velja naučio sve što... Velja, ovo što nije htio da dođe u podcast. Tako je, što je bio sprečen. Što su bitniji tamo studenti nego mi. Neka! Vidjet ćemo se mi, Velja, ne vidjet ćemo se mi. Mi smo prvobitno bili na tekvondou zajedno. Kojem klubu? Koji klub? U Novom Sadu, nećem spravo da kažem kako se zvao klub. Bio si mlađan. Da, tad sam imao šta, nekih 17 godina možda. A da, tad još nije jebo, da. I Velja se tad takmičio isto. I znači, on je radio tešku kategoriju, ja sam radio kategoriju do 85 kila. Tu smo takmičili se bukvalno mahom sve u regionu što je bilo. Znači, mi smo svaki mesec išli negde na neka takmičenja. Posle toga smo, pošto smo mahom i usvojili dosta toga što je bilo sa osnovi, stvarno bili smo dobri, da kažem, i ložili smo se na te neke malo ozbiljnije stvari. Krenuli smo da se takmičimo u kickboksu. I posle to i kickboksa i svega, tu onda su krenuli neki profi mečevi i tako to.
Ali onda kasnije dolazili smo i kod vas malo u CDS. To je bilo pred 12 godina. To je bilo neka 2011, ako se ne varam. Decembar 2011 zapravo, da. Ti sećaš se i dana? Da, Znači da sam te dobro verovo ili ne, sećam se sticajem okolnosti, skroz neka leva priča, da. Ali sećam se... Ajde, reci koja je to leva priča, to nam nešto. Bio sam s nekom devojkom, ili u nekim pričama, tako da... Znaš čega sam se setio, deki? Ti mene voziš na moje prvo amatersko takmičenje u Fiesti, jel Fiesta beš? Fiesta, da. Crvena. Meni kolena ovde stoje, sedimo ja i Kameni pozadi i tad si mi poklonio prvi Kiko Raca, šorc crni, sećam se. I tad si nokautirao čoveka, ono da je... Da. Smo svi ostali šokirani. Čak i ja. Da. Ko je ovaj mali? Da. Ja jebot. Zagreb. A to ima 15 godina. Ima više u stvari. Pa možda i više. 6-7. 6. Da, bili ste kod mene, došli ste kod mene, pa smo onda... Da, otišli smo do tebe, da, pa smo od tebe prelazili tamo. Da. Da ne pominjemo sad koga si nokautirao, jel? Nećemo. Da. A čekaj, sad prelazimo s teme na temu. Dejane, ti... Kad si ti krenuo? Jedino si ti stariji, bratu, Chuck Norris. Aha, misliš? Pa čak Norris kada je počinio borilačke veštine, on je prvo gledao Deki. Prvo je gledao Deki. Dejamo i sudio možda. Dejamo i sudio ili nešto. Ti si stvarno, kad si ti uopšte u sportu, kako je došlo do, ti si, ako se ne varam, krenuo brazilsku džiu-džicu kod Žerijela? Tako, isto, 2020. Jesi pre toga nešto trenirao ili direktno? Ja sam kao klinac trenirao judo. Počeli smo s judom, ali taj naš klub je ono, malo u Kuli, tako je. Ali taj klub je ono, malo radio, malo nije. Onda su 93. ti neki naši veterani, između ostalog i moj Ćale, jer ja zbog Ćaleta praktično i ušao u borilačke sportove, jer sam bavio judom. I onda su, da kažem, neki su već i pokojni koji su osnovali taj klub 93. I ja sam se tu vratio i malte ne od par godina kasnije sam ja krenuo sve to da vučem. I onda kad sam pogledao prvi UFC, meni se samo to okrenulo jer zanimao me, najviše me zanimao parter u judu, a svi znamo da je parter u judu u odnosu na ovaj parter koji mi radimo danas poprilično siromašan. I ja sam onda mislio da mi kao nešto znamo, da mi znamo taj neki parter, mi to nešto kao dobro radimo. I pojavi se reklama na SOS kanalu. SOS, SOS, brazilska džiu-džica, mi smo gledali onog Gracie-a, a rekao da vidimo šta je ta brazilska džiu-džica. I ja nazovem Jovu i kao možda se dođemo. Jovu Žerijala, da. Može, kao ja dođem na trening, sad ja mislim ja ću tu kao nešto da znam. Da, sad ću kao ja to nešto znam. Kad tu između ostalog bio i Ćosa. Sad, normalno Kamen i Jova, ali ne sjećam se, ne mogu da se setim da li su oni bili na tom prvom treningu. I sad tu mi radimo neke tehnike i ide sparing i odjedan put Ćosa meni u mountu i armbar. Ja rekao, kako ovo nemoguće, kako možda ti uradi neko armbar iz mounta, znaš, to nama u judo nije bilo, znaš, nije ti bilo uopšte poznato da je to moguće. Ti dođeš, uhvatiš kesa gatame, istekne vreme i poni ćao, je li tako? I posle tog armbara se meni onako otvorila... Otkrovenje. Ja sam došao kući, da... Došao sam kući s osmehom i baš sam sad, Ćosa je bio kod nas na grappling kupu. Između ostalog sam s njim pričao na tu temu. Ja rekao, znaš šta Ćosa, ti si meni puno značio što bi se to meni desilo na tom treningu. Možda da je tu bio neko drugi, da sam ja nešto kao izdominirao, pa kao mislio da to možda i nije baš to, bila bi druga perspektiva. Tako da je to puno uticalo, taj moment što je Ćosa bio tu. Ali vidiš to kad kažeš, oprosti, to kad kažeš završio me i ja sam otišao s osmehom. Da, bukvalno. Ja znam kad smo mi trenirali, dođemo, bijemo se i odeš kući srećan. Da, jasno. Danas, ako se neko prebio, oni su sebi utuvali u glavu da jebaću mu mamu sledeći put. Pa ne, pazi, mi smo ranije, recimo to, baš pričao sam sa drugarima više puta to, mi smo ranije plaćali iz svog džepa da odeš negde, da svesno dobiješ kvalitetne batine. Ne bilo koje batine, već kvalitetne batine. Ti odeš na turnir, recimo u Grčku ili da je već,
Oni nas nalupaju ko budale, onako najstrašnije. I mi idemo kući sa osmehom, mi smo naučili nešto. Da, naučio si, to je taj bitan moment. Ja se vala sećam i onih dana kada rođa me iznabada na treningu pa me 3 dana boli glava. Sećam se i toga. A dobro je da se sećaš. Dobro je da se sećaš. Dobro se sećam, bilo i toga. Kad pričate o tom smehu, tuko si nas, prolazio nam je kroz glavu. On ima neki stil, samo ti iznervira, brate. Nešto radi boks, potone, negde roni, negde ne možeš da ga nađeš i onda ti samo iznervira. I onda baci neki čep. A što sam te ja nervirao, mene si tuko ko vola. Elem. Da se vratimo mi vama što si me tuko, druže. Jako skromno, kako se zove. Nije skromno, sjećam se Deki života. Stani, molim te, Deki, radimo mount, znaš, menjamo se 1-3 minuta. Nemoj, krenuo si od pola priče, nisi od cele priče. Ne, stani, Deki, i on seo meni gore u mount, ja stavio... Krenuo od pola priče, nije od početka. Ja stavio ovako, i on mene nabode u stomak, ja otvorim ruke, on mene nabode, ja ovako udarim glavom od pod, Deki sam sebe nakautira. I naravno, tad sam prestao da pričam. Deki, jako skromno se govori o tvojim zaslugama u građenju MMA sporta u Srbiji. Jako skromno, evo vidim da i ti već najradije ne bi pričao o tome. A ono da je tvoja najveća zasluga jeste baš sudijski deo. Jer praktično ti si bio dugo vremena jedini kvalitetan sudija i tvojim radom je napravljene nove generacije, početku sa Veljom, sada sa Badrljicom i tako dalje. Kako beš ovaj mlađi momak? Maksim Tomić, isto sa nama, da, to su izuzetni momci. Tako da se to sve temelji na tvom radu. I to malo ljudi i znaju uopšte priče o tome. Sad, mene interesuje kako je, dobro, nismo pričali, kako si ozbiljno ušao u trenerstvo, u sudijske grane, kako je sve to teklo, kako si stekao iskustvo, kakva je bila konkurencija kod nas, kakva je bila konkurencija u regionu, pa ćemo onda da nastavimo i na edukovanje ovih mlađih ljudi. Ja bih se onda samo na početak vratio. Kad smo krenuli jiu-jitsu da treniramo, to je bilo malo ljudi, jel tako, bilo je sve skromno i tad nije imao ko da sudi, znaš. I ja sam tu sa jiu-jitsom praktično krenuo sa suđenjem. I da sad kažem da sam nešto to voleo, pa baš i nisam u tom momentu, nego je to igrom slučaja sam ušao. Neko mora, razumeš? I tako sam, I tako sam krenuo da sudim i onda krenuo je MMA. Da kažemo, da se vratim na onaj prvi talas još za vreme Gidrinog memorijala, tu su bili ljudi koji realno nisu bili, sudili su ljudi koji nisu bili iz sporta. Sećamo se svi, ja i dalje ne znam. Dan danas viđem, opet te prekidam, izvini, i dan danas viđem ovog što mi je sudio prvi par meča i meni tebi od pokojnog Luke Baštinca. Da, recimo, jeste, tako je, on je sudio, ali čovjek nije bio iz sporta i recimo, on uopšte nije bio loš sudija, naprotiv. Obzirom da pojma nema. Tako je. Bio je pojava, autoritet, pojava, ali je bio tanak kod nekih, znači, irvanje i parte, čovjek nije bio... Čekao tapka ili da vrisne. Da. I sad, iskreno ja da se setim koji sam prvi event sudio, ne bih mogao da se setim. Kako je to krenulo? Krenuli smo da sudimo, da li je bio amaterski neki event pre BPN-a, borbom protiv nasilja, ne sećam se da li smo imali amaterski. Je bila Tesla u to vreme? Jeste bio jedan od prvih profi turnira si sudio te. Jesam, tako je, ali pričamo o amaterskim turnirima. Generalno, da. I krenuli, ne mogu to hronološki baš, ne znam kad je šta bilo koje godine, i krenuli smo da sudimo i onda je došlo do 2010 ili 2011. je bilo svetsko prvenstvo u greplingu u Beogradu. I tad 11, tako. Još imam onu sliku sa onog postolja, jeste pravo. 11. I ja sam tu, tad je bio i taj neki kurs koji je održao neki Kanađanin. Završili smo taj kurs i od tad sam praktično počeo ozbiljno da sudim i amaterske i profi mečeve.
Nažalost, ta priča sa combat grapplingom je završena, ali mi smo ovde u Srbiji krenuli kroz BPN, pa onda smo, Savez, hvala Bogu, je osnovan i svi ti turniri profesionalni koje sam sudio, kroz to sve smo se gradili, jel tako? Mislim da je najveći razvoj krenuo kad se osnovao Savez. Tako je. Sad ti si tu uzo jako bitnu granu, a to je sudijska, koja je po mom mišljenju, Najosjetljivija. definitivno najosjetljivija, ali postoji ono pravilo da možda napraviš bukvalno najbolji turnir na svetu, bukvalno. I ako zakaže suđenje, svi će otići nezadovoljni. I možda bude turnir na livadi, ako je fair suđenje, svi će biti zadovoljni. Tako je. Sad, tu počinje i kontinuitet amaterskih takmičenja i možda nam kažeš kakva je razlika organizaciji profi eventa, da imaš 10 mečeva, i o amaterizmu, da ono pičiš ko lud, da je treba napraviti to, i uopšte kako je tekla organizacija sudijske komisije. Tu je ogromna odgovornost koju si poneo na svojim leđima. Pa tu si mi ti najviše pomogao. Šta da ti kažem? Ti si me... Da. Neki možeš ti to. Da. Da, samo tapšanje. Razlika između profi i amaterskog i profi amaterskih mečeva, u principu ne mogu da kažem da je sad to neka velika razlika. Ti uvek imaš tu odgovornost da moraš da zaštitiš borce i da reaguješ u pravom momentu. Sam taj osjećaj je drugačiji, koji sad ne znam kako bi ga opisao. Kad su amaterski mečevi, nekako je sama atmosfera na tom turniru mnogo opuštenija, prisnija, ljudi komuniciraju, sve nekako lakše. Dok kod profi mečeva osjeća se taj naboj. Osjeća se taj naboj. I kad uđeš u slačionicu, ljudi su, kako da kažem, kad se radi za novac, sve je drugačije. Kao da osjećaju veću odgovornost. Ne znam, osjećaj je čudan. Dok na amaterskom turniru svi smo tu, zagrlimo se, popričamo, porodično. Tako je, borci rade mečeve jedni protiv drugih, ali oni su tu, komuniciraju. Posle zbog tog hajpa je odletalo u pičku. Tako je, znači nabije se hajp oko profesionalnog meča, turnira, i sama ta atmosfera je apsolutno drugačija. Verovatno i vi znate kao organizatori kakva je energija. A kako vi doživljavate kad sudite, ne znam, tako neki važan meč? Kako vi proživljavate sve to? Pitanje, koji je tebi bio, da kažem, Najteži meč. Ne najteži meč, već najveći meč, da kažem, da. Gdje si osjetio Lupam. Stres najveći. Pa, Anderson Silva i, ne znam. Da sam osjetio neki veliki stres. Pa vidi, tokom meča i nije neki stres. Dešava se... Pre meča uvek postoji neka trema, ali ja sam, meni to bilo sve, da kažem, lagano. Uđem, sudim, svejedno mi je ko je tu. A nisi imao tremu kad je radio neko meč, neko bitan? Lupiću, ne znam, neki meč. Vidi, znaš da sam imao tremu? Imao sam malo tremu kad smo bili u Rusiji. Da, dobro. Tad sam imao... Kako je to da kad odiš preko na neko veliko takmičenje? Pazi, tu smo bili smo zajedno, znaš, Kadirov ti sedi ovde, Floyd Mayweather, i sad ti ulaziš i sudiš Verdum, razumeš? I sad ti sudiš kao... Čekaj, kome si sudio? Ne znam, koji su borci sada ne znam imena. Ali da li je jedan meč tu bio za tu titulu koju sam ja... Ja mislim da je jedan meč bio za titulu. Kako je to? Ti ste sudio 5 rundi, tako? 5 rundi sam, tako je. Vidi, tako je u Koloseu. 5 rundi sam sudio čitavih. Naporno je. Znači, jeste naporno, ali kako da kažem, ne osjećaš to dok se meč ne završi. Kad izađeš napolje, onda osjetiš da si iscrpljen, ali ti realno, oni se bore, a ti sve vreme fokus moraš da imaš, da gledam sve vreme obojicu i da ih pratim u svakom momentu. Kad ti to radiš jednu rundu ili pola runde, to ne može da se poredi sa mečem koji ima neku težinu. Ali dalje ja taj meč nisam doživeo, kako da ti kažem, da je to sad meni bilo ne znam koja tenzija dok nisam izašao napolje.
Odsudio sam jedan, taj prvi meč mi je bio teži, koji je realno bio neuporedivo. Od čega zavisi ono da ti padne neki meč težak za suđenje, a neki lak? Pa vidi, kad sam unutra... Kakvi su to borci koji ti teško... Zavisi kakvi su borci, tako je. Ali, znaš kako, kad su obojice udarači, definitivno je teže, jer ti moraš da odreaguješ. Ako ga pogodi, ti kasniš, imaš problem. Ili ako ga pogodi pa ti normalno prekineš ranije, a to je opipljivije kad su obojica dobri udarači. Ne znam šta ti misliš. Ja sam recimo imao situaciju... Mislim, jer poenta je, izvini sad, pitam te pa te prekidam, poenta je u osjećaju. Znaš, da ti sad da prekineš u pravom momentu kod udarača. Kad su oni dole u parteru, ground and pound, ti tu imaš prostora, možeš da vidiš, razumeš šta se dešava. Da, bukvalno. Ili ne znam, neka završnica, imaš prostora da ga pipneš, da vidiš da li je on tu ili nije. Ovde nemaš prostora. Kad su dva dobra udarača, to može da bude ono... Tu se možda i najviše grešaka dešava. Tako je. Na primjer, pri udarcima dešava se da dok lete dole padaju u san i kako udare da se bude... To si tebi desilo, tako bilo? Imali smo na Brejvu prošle godine meč... Ko je radio? Pa ja sam prekinuo, isto je bio nokaut koji je... On je spavao dok je padao. I kad je udario? Ne, nije stigao da... Nastavio da spava. Ne, nastavio da spava. Nastavio on da spava, ali to je taj moment kad ja možda... Oni se kreću, ja sad možda nisam dovoljno blizu da mogu da uletim. To mi se isto jednom desilo u Indiji, da sam bio... Da nisam imao dobru distancu. Da, sad se sećam. Jer se oni kreću, razumeš, i onda je to... To je problem. A sad ko radi, to mi manje više, znaš, borci mi nisu bitni. Jel imaš evidenciju koliko mečeva imaš do sada? Ovo, brate, nemaš. Tu su počeli nedavno da vode na share dogu za sudije, ali to je baš od nedavno. Da. Tako da mi svi imamo tipa po 20 20-ak imamo na share dogu, a zapravo je to mnogo više, pogotovo nekako kao Dejan ko sudi već koliko? 45 godina. Misliš, počeo sam kad sam se rodio odmah, isti dan iz porodilišta. Čak ga je poznao. Čekaj, a Badrljice, ti možda i najviše tih internacionalnih suđenja imaš baš u toj Rusiji, tako? Pa da, mahom tamo, uglavnom je to Rusija ili Uzbekistan. Najteži teren je sigurno Grozni, Čečenje. Da, znači tu kad pričamo o Rusiji, znači imamo Rusiju, a imamo i Rusiju Čečenje. I Dagestan. To su dve priče različite skroz. Da što ljudi ne razumiju, kad kažu Čečenije, Dagestan, ono tamo je sad ruska zastava svima, u stvari to je kao država, republika za sebe. I Dagestan i Čečenije. Sad recimo meni je po pitanju samog suđenja u oktagonu, najteži meč mi je bio baš u Rusiji, u Jekaterinburgu, pre jedno pola godine možda. Sudio sam u RCC organizaciji, bio je njihov domaći borac, kako se zove, Ragozin, je radio sa, ne mogu setim kako se zvao momak, ali problem je bio što su oni jako brzo izotvarali jedan drugog i bilo je krvi do kolena, bukvalno. Kako sad tu reagujete? I tu je sad problem što obojice idu, obojica nastavljaju, ali znači krv je očigledno previše. Kako sad napravite tu odluku? I sad znači onda ja u jednom trenutku, koje su moje misli, sad prvo znači gledam da sve bude kako treba. Usput gledam jednog, gledam drugog, gledam kolike su te posekotine, da li ja treba da zovem doktora sada ili da ga pozovem za udarac 2. Jer ti prolazi kroz glavu Rusije. Da, prolazi mi naravno to kroz glavu, zato što svi nas uče kao, eto u Rusiji kao, brati pažnju, nemoj prerano da prekineš. Shvatate koliko je to bitno da možeš da usereš potencijalno najbolji meč na svetu u tom trenutku. Mislim, to su jako ozbiljne organizacije. I to zavisi baš od tebe. Da, to su jako ozbiljne organizacije i svi ti borci rade za jako ozbiljne pare takođe. Što je tamo, zamisli oboje masakrirani, oni idu dalje, ne gasi se želje. I ti sad kao ajde, kao stop, ti odlučuješ njima dvojici ko će nastaviti. Ako pustiš, to ima potencijal da bude jedan od najboljih mečeva ikad odrađen. Mi smo ovdje sam imao situaciju da je, znači, Ragozin je drugog lika izotvarao onako načisto na sve strane. Te sam ja 2 puta sam zvao doktora u meču da uđe, protivnik je nastavljao konstantno da bi poslednju rundu ovaj protivnik skroz preokrenuo u svoju korist, izgubio na kraju meč. Ludilo. Ali on je ipak okrenuo to u svoju korist na kraju. Ludilo. Što je fascinantno.
Znači čovek koji ima u tom Šta trenutku te je jedno 10 nateralo da gospotina ne prekineš? Koja odluka je... Zato zašto što nisi vidim da prekinuo? on prosto grebe i da on ide i da je on odlučan da pobedi taj meč. Znači, jako velika razlika kada neko napada i onako na nekom autopilotu radi, a druga stvar je kada neko onako baš ciljeno zna šta radi. I ti vidiš njemu po pokretima, po njegovim akcijama da on tačno zna u kom pravcu on ide. Ovaj Nije lik je... autopilot, nego Tako sve je, vreme tako je. maštoviš. On je tu, on je apsolutno tu. Da. Jel ima posle meča nekog, ili ima nekog da ste vi specijalno čestitali, da vas je oduševio posle takve neke borbe? Pa ono, bilo je da čestitaš borcima kad te ono, bilo je, mislim, x situacija je bilo da mu čestitam, jer stvarno ti on, da, jer priredi, ostavite pod utiskom. Sad da mi kažeš konkretno da se setim teško, ali znam, mislim da čak i kad smo bili u Rusiji da sam s jednom od boraca da li u Moskvi ili tako nešto. Da sam... Kako je generalno iskustvo iz Rusije tamo? Kako ste doživjeli sve to? Iz Rusije ili Prvi. Generalno iz Rusije. Meni je veći utisak iskreno Čečenija. Čečeni i meni isto, da. Znaš, to je baš onako... Šta je razlika? Mnogo su suroviji nekako. Mnogo su onako... Ma ne mogu. Borci, misliš da borca? Pa, I za publiku, i za publiku. I za publiku. I on kad sletiš sa aerodroma, ona je rizično sleće i od tada je sve rizično. Ne, on bili su... Počeo od toga, znači u Čečeniju 4 leta lete u Čečeniju i iz nje. I znači mi dolazimo, 3 aviona su parkirana na naši Čečeniju. Čekaj, ste došli u Čečeniju ili one hladne vode, one kako se zove aerodrom? Ne, došli smo baš pored Groznog. Ima onaj aerodrom ograđen sa bodljikovom žicom i ispred je džamija. Grozni se zove. Helikopter nadleće non stop, i to je Grozni. Mislim, aerodrom u Groznom. Rekao si Grozni. Autobuska. Kao autobuska stanica. A zamisli scenu, izgrađen je stadion samo za borenje, zove se Koluseum. U kruge. Sad, kakav je pritisak tamo oko suđenja? Jer ja sam bio na turniru i znam kakav je bio pritisak sa strane. Kako je vama bilo kao sudijama tamo? Kada je došao, sad ne znam da li si ti imao pritisak za tebe, znam da... Ajde, prvo ti svoju verziju. Konkretno ja nisam imao pritisak. Ti čuješ trenera sve vreme, kako se zove, onaj... Ne mislim čak. Ne, Patriota im nije trener. Ali Patriot je, da, on je okolo, njega čuješ sve vreme, da. Vazimo Radov? Vi smo Radov, da. Mi smo Radov, da. I njega čuješ sve vreme, ali konkretno meni se niko nije ni u jednom momentu... Ja sam mislio da misliš na onog drugog što se bio bunio posle određenog meča u Moskvi kad smo bili. A dobro, to je u Moskva, da, to ne, ovo je u Čečeni. Meni je iskreno bilo tamo prijatno. Pritisak jeste, zato što ti puna hala gori. Samo muškarci. Oni svi znaju borce, mi ne znamo ko je ko, ali borci su svi UFC leva. Znaju pravila jako dobro. I svi znaju pravila, što je jako bitno. I naravno imaš ove likove, koji su došli u goste kod Kadirova, najveće svetske imena. Imena, razumeš, i sad ti imaš ogromnu odgovornost, normalno, šta će da se desi. Pa ja, baš to kad smo bili u Groznom. Otkud tamo, oprosti, otkud uopšte tamo da odete? Ko vas je pozvao, to me zanima. Kako ide to? Ko je konekcija? Konekcija je bio... Ragozin? Nije. Ne Ragozin, izvini, kako se zove? Sad da me... Maksim? Nije. Je bilo još neko od strane sudije ili samo... Bili su, da. Nas dvojica, Velimir Mladenov s nama išao, iz Nemačke je bio Michael Wachter i Miko Altonen iz Švedske. Ili iz Finske. Miko Altonen iz Finske. Znači, tamo nije bilo ruskih sudija uopšte? Ne. Što je zanimljivo, da. Pa oni su sebe najbolje zaštite na takav način. Kad dovedu sudije sa strane, borci su praktično svi domaći, bilo je neki Brazilaca. Bili su Brazilci u Groznom. Oni obično organizuju Čečenije protiv ostatka sveta. Tako sam ja bio kad je bilo 15 različitih borca. Da, to je to. I uvek, znači, imaš jednu pesmu, svih 15 Čečena izlazi uz istu pesmu. Svi izlaze uz istu pesmu. Svi izlaze uz tu pesmu i uvek se live izvodi ta pesma. Da. Znači, čovjek koji peva tu pesmu je 15 puta izvedete večeri. Teki, znaš čega sam se setio? Meni je i Rođe isto nekoliko puta sudio Grant Waterman. On je bilo u ono vreme jedan od najboljih sudija kod nas u Evropi. Neko od nas uči u Evropi. Znaš da meni se dešavalo kad mi on sudi, jebote, imaš neku sigurnost. Kako je moguće da je čovjek bezgrešan?
On je bre, bukvalno greške nije pravio. Vidi, Izvini, deki, molim, i on čovjek sam sudi. On nema ono pomoćni sudijom, brate, on je sve. Kako to? To je možda pre bilo tako. pre je tako bilo, pre je bilo tako, sad ne bi moglo tako. Iskustvo, Kickbox, MMA, ma Da. I vidi, ne dovodi se u pitanje da li je pogrešio ili nije. Tako je bilo. da. Nema Mislim da je u pitanju vreme, znaš, i da je, što kažeš, to je bio neki drugi talas, je li tako? Nije bilo ni sudija u to vreme. Da. Jako I on je bio jedan a od on je bio- prepoznatijih baš zbog tako toga, je, zašto je tako po je. englesku imao i Jeste, UFC, jeste, iskustvo i svega. I On je imao zato veliko možda- iskustvo u Da. to vreme. I naravno da se odluke nisu dovodile u Bilo pitanje. je mnogo manje turnira. Tako je. Sad imaš ono, verovatno za ovaj U svakoj vikend državi imaš neki turnir. U svakoj državi imaš ozbiljan turnir. Tako je. Sutra, Da. Da. verovatno. Mogu da vas demantujem obojicu. Da sad Nema u navedem Srbiji. 5 država da nema. Pa ne znam baš. One se jebaju, pa je ti prvo... A kako sad deluje? Samo video. Kako sad deluje, kako se zove Ma nema ozbiljno. suđenje, sudijska komisija generalno? Ne sudije generalno kod nas a i u regionu, a kako je bilo ranije. Jer ne znam ranije, bio je Klara u Hrvatskoj Jeste. i to je jedini koga znam. Pa vuko je on još po nekog sa sobom. Da, Ja sećam da. na FFC-u su počeli. Tačno kako ima jak turnir, on povlači iz sudije. I onda se nekako pojave neke nove sudije. Sećam se FFC. VFC nije imao. VFC Šta je ima sa tim samo... Klarom? On je meni Water. sudio. Šta je s njim danas? Sa Klarom? Klaro se povukao, ne viđam ga A više ne sudi, znači. Ne. Kako si napravio sad nove generacije? Pa krenuli smo sa seminarima. Seminari, da. Da, krenuli smo sa seminarima. Kako izgledaju ti seminari? Pričam o tome, ja ne znam, majke imaju, znaš da sam ja... Što nisi došao na seminar? Sad ja moram da ti A nije objasnim to da kako je bude bilo. sudija, nemoj mi diraš Pa da, ajde, pa sad ja da dobro, pričam sve iz Ajde, početka. ti si sudio jedan meč. I ja sam nikad više, brate. Sećam se... Hvala, sudio si ti one u sali gde smo Čekaj, se gdje? šopali amaterski. Dobro to amaterski, već sam sudio u Kragujevcu, u ringu, brate, s neka 2 debeljana, stres sam doživao, brate. Beži u pičku, Još koji ring, pa su oni petljali tamo. Ma idi, bre. Ponovce, da. Koliko je trebalo vremena da se izgradi ta neka prva ekipa sudija? Kroz savez, to što ste sa seminarima. Pa trebalo nam je, da kažem jedno, kad smo krenuli sa Savezom, pa sigurno 3 godine da se okupi neka ekipa Normalno da da kažeš. krene. Bilo je tu puno ljudi koji dođu, probaju i vide jednostavno da to nije za njih, što je normalna stvar, jer ne može svako da istrpi ne samo taj pritisak od Nego i ceo trenera, dan suđenje. nego ti treba dođeš ujutru, recimo radimo takmičenje, ti treba dođeš ujutru i da si čitav dan na strunjači ili u ringu, pošto smo prvo radili na strunjači, i da imaš problematiku koja se dešava tokom mečeva nekih, da se ljudi bune. Jednostavno, ljudi ne žele da sebe izlažu tom pritisku. To je najveći problem po meni kod suđenja, zašto mi imamo malo sudija. Jeste, da. Znači, ljudi krenu, misle da mogu i naravno možda odsude 1-2 takmičenja i više ne žele to da rade. Što ja... Pamtiš kad si rekao već pritisak, šta pamtiš, jel imaš nešto što bi... Pa vidi, vidi, uvek ti imaš... S tribine, ono. Dobro, to imaš tribine, ali ja jednostavno to ignorišem. Bolio, zavisi ćemo prdrlječa. Ne je dobro što oni ne mogu to da izgovore. Da, ne mogu da izgovore. A situacija je kad radi neko iz tvog kluba, kad si tu kao sudija, a imaš borca iz svog kluba. A ono, A, plaćeniče, recimo. da, jednostavno, apsolutno ne pravim, ne želim da pravim nikakav pritisak. Ja sam, recimo, kad sam izvodio borca na kickboks, pošto ja imam i kickboks sekciju u klubu, realno tamo u nekim situacijama baš nisam bio prijatan, ali ti posle kad izanaliziraš, pogledaš taj meč, obično je sudio pravo. U većini slučajeva... Situacije, kad sam ja sudio tvoje nekoj devojčici, pa je bilo Vlado, što si prekinuo, ne znam ja što ja kažem, pa Dejane, čoveče. I tu mi prepiramo se posle nekog vremena kao, ipak si pravo pao. Da, razumeš? To sam ja s tobom isto u Vrbasu, kada sam ti rekao, aj molim te, odgledaj meč, ti si odgledao i došao mi i rekao mi, pa brate, i čuti, šta da kažeš, evo te, znaš, kao bio je on u pravu. Ali poenta je u tome što ja ne dozvolim kad je moj borac i kad smo na našem turniru, naravno, ne mogu ja sad da vršim pritisak vladi, bez obzira nek pogreši. Bila je, recimo, kad je Vlado Prodanović radio sa Negucićem, kad je
Velja je sudio. Megdan. Megdan. Znači, Negusić ga pogodio, Vlado pao, znači aperkatom Vlado pao i ovaj ground and pound. I sad kao ljudi ulaze u slačionicu, Velja je prekinuo kao nešto. Rekao, čekaj, stani, šta je prekinuo? Jesi ti sudi? Pa nisi. Pa druže, ne možeš, razumeš? Jel dođeš kao sudija, jel dođeš u dilemu kad čuješ takve komentare i sudiš profi meč da kažeš, brate, ma boli me ovo, pustit ću ga, znaš, njega prebije, da li posle ne bi postavljali pitanja kao da li si je ranije prekinuo. Ali opet radiš na štetu tog čoveka. Kako sad te dileme da... Pa ja ću da prekinem onda kad je potrebno. Znači, ne mogu da sad... Znaš, sad ja da pustim da bi ja bio siguran da on njemu posle nokauta udari ga još 10 puta. Mislim, koja je poenta? Jednostavno, to je taj moment... Malo jačaju deca, deki. Šta? Malo jačaju deca. Da. Moraš da proceniš kad ćeš da prekineš, to je bitno. Da sačuvaš čoveka. A i drugo, ako bi sad ostavili tako par udaraca čisto i bili kao sigurni, mislim, to nama kao sudi spušta kredibilitet za sve naredne. Meni je, vidi, šta je ovaj... A kad se susretnu dva dobra borca koja dobro trpe, recimo dovedeš, lupam sad u ono naše vreme, Josifa i još nekog tako dobro trpi, kako ti njemu da prekineš? Ovo pukne orkada danas, brate, to ne možeš da prekineš lako. Imali smo meč kad je Ilke i Fila kad su radili. Ako se sećate tog meča. Da. Taj meč je bio onako... Ti što je u uglu. Da. Eto, sećaš se, bio si u uglu. I konkretno, taj meč, on krvari. Fila je išao non stop. Fila je, znači nije, a on je njega pogodio, on krvari sve vreme, doktorica ulazi, ne prekida. Dok na kraju je to već krvarenje nije toliko, bilo je toliko obilno da ti jednostavno moraš da prekineš, jer to nisu kapi, to je ono curi. Gejzir. I sad, to su neki momenti gde jednostavno moraš da zaustaviš. Zaštitiš borca. Tako je, zaštitiš ga, jer je on sad već ozbiljno izgubio krvi. To nije više zezanje, je kao arkada, pa ono curi kaplje. Ne, ja se sećam, Ilke je bio na njemu, on je bio u kornjači, Fila je bio u kornjači. Ja gledam onu u buku kao slavinu da si odvrnuo. To su neke situacije gde sad ti moraš... Doktor dobro da odigra, da doktor ne bukne arkada. Nije tu bilo, da, arkada nije problem. A recimo, tu nije bilo nikakve problematike što sam ja taj meč zaustavio, ili bilo realno da se zaustavi. Šteta što je zaustavljeno, bilo bi dobro da išlo do kraja, ali opet moraš da zaustaviš tako nešto. Kako si pakostan. Apropo ove tvoje priče, isto se desilo, ako se sećate, Cain Velasquez, drugi meč sa Dos Santosom, kad ga je tukao 5 rundi kao konja. I onda treći meč kad su radili, sudija mu u trećoj rundi lupom gluposti prekine meč, jer zna da ne može da pobedi, neće se ništa, a dobit će još kroz 2 runde 200 udaraca. A kako ti smeš to da prekineš? Vidi... Nemaš kako više pobediš. Ne može. Pustiš da ga prebije 5 rundi. Ali već imao meč pre toga, pred njem bio. Kako je tako nezgodno definisati pravila? Kad se sve svodi na osjećaj na kraju, na ovom najvišem. Pravila su definisana. Kažu kao kad se ali uvijek neko može da dođe u ovu diskusiju. Tako je. Pravila jesu definisana kod bodovanja, da kažem. Da. Ali tebi, kad prekidaš meč, kao kad se borac brani neinteligentno, u stvari kad se borac brani nesvesno, to jest kad se ne brani. Aha, autopilot. Znači, kad on oprosti, baca ruku... Objasni to što objašnjaš, objasni i za profi i za amatersko. Amaterski je totalno amaterski. Amaterski, tako je. A može to malo se pomeri, ne može? Zato što se svako prijavlja, treba malo da ne budu pičkice svi. Ne možemo to... Imamo, znači, sad, ako gledamo sad ove ozbiljne amatere, kao što su, recimo, imali su prilike da gledamo ljude iz Bahreina koji su nedavno bili ovde. Znači, to su, nazovemo ih, profesionalni amateri. Znači, to su ljudi koji su vratno i plaćeni za to. On nema interes da ide u profesionalce. I oni, recimo, skroz drugačije radi ground and pound. Znači, on uopšte ne daje svoju snagu u te udarce. Ne udare jako. On samo popne sa mount i on kreće samo što više udaraca. Po pravilima kaže 5 nevrljenih udaraca je kraj. A brate, ja bih to zabranio. Ne možete budete... Ali zato su amateri. Znaš. A u profi ti treba da on, bukvalno da on nije prisutan da bi ti prekinuo.
A Ili kako donosiš odluku u tim situacijama? Koliko puta daješ upozorenje dok pričaš da vidiš da li je uopšte svestan borac? Kako ide ta verbalna Da, komunikacija? to. Zato Pa verbalno komuniciram u momentu kad je submission u pitanju. Ali kod udaraca konkretno A kad se brani, kad mu pričaš radi, da unaprediš komuniciram s njim poziciju. kad je pasivan. Znači kad ne radi. Tad komuniciraš. Znači kažeš mu akcija. Koliko tu čekaš vremena do Pa njegove čekaš reakcije? neki od 15 do 20 sekundi u zavisnosti koja je pozicija. Da, ali zavisi od više Zavisi, faktora, da, imaš više Zato faktora, što normalno. 15 i 20 Tako je. sekundi može da donese mnogo udara. Može, može. Ali ako su njih dvojica sad u gardu, ovaj mu drži obe ruke, nema nikakve akcije, ja ih opomenem, tog momenta ako ne krene da napreduje, znači podižeš ih gore. Dobro, i jasno je i borcima isto, znači ako je on u podređenoj situaciji nekoga gazi i sad sudija jednom počinje da se dere, sad razume on ili ne, njemu je jasno da on mora nešto da radi. Tako je. Sad problem se javlja, recimo ako im mi objašnjavamo nešto tipa da zatvore prste, zatvore pesnicu ili nešto i on to ne razume, onda usput još stane pa gleda pitaš u šta, studiju, kao? pa gleda u svoj ugao. I mi on treba bukvalno da mu pokažemo ono, zatvori ili drži se za žicu. Ne kontaju šta mi pričamo. Moraš da ga udariš. Da ne dođeš, ne, ako se puzira recimo borba, dođeš i pokažeš bukvalno, no. To sad više pričaš za Rusiju, sigurno. Da, To je za Rusiju, brate. Jer ne razumeju ni engleski. Ne, oni bukvalno ne znaju ono, ništa. Od engleskog, stranih jezika uopšte. Kažeš mu kad ne čuje prvi put, normalno, ako zaustaviš, onda ćeš ga i opomenuti i objasniti da ne hvata žicu, to je to. Čekaj, Vlado, ko je tebe sproveo u suđenju? Kako si odlučio da ti si kao borac krenuo i onda si se prešao to Da, to sam krenuo u startu da kažem, pa znači Ja ja sam... mogu ja da odgovorim u tvoje? Pa ajde, ali ću onda opet svako ja da se Oduvek ti je radim. bila želja da sudiš devojkama, da ih uhvatiš na zaguci. Kao ne možete tako bez obraznice jedne, vratite se vamo. Jeste zapravo, jeste. To Draganovo je. Da ga teo kažem, Dekil, on se setio da je sad već druga priča. Postoje džetce i sve ostalo koji se smeo. Znači, mene Velja, moj trener, uveo u suđenje. Kako? Zato što ja sam se takmičio dosta kao klinac i dosta sam se istrošio zapravo na tim amaterskim takmičenjima. I onda kada radio sam par profi mečeva u kickboksu, radio sam jedan profi meč u MMA-u. Ozbiljno? Da, izgubio ga. Ušao kao short notice. A to je bilo borbom protiv nasilja? Ne. BPN je bio kickboks. Nitri. Tu sam osvojio taj turnir zapravo, da. Tu sam za jedno veče imao 3 profi meča. To je baš bilo vatreno krštenje. A onda MMA sam radio u Nitri 2015. i tu već nisam nešto bio u gasu takmičenja, jer dešavali se prosto u životu, u tom periodu života su dešavale neke druge stvari na koje sam bio fokusiran. Devojke. Ne, ovo sam bilo baš neke onako heavy priče o pozadini gde nisam nešto bio Hardcore. u tom gasu i uspao sam ovde kao short notice, kao ajde što da ne, izgubio i postao kao hoće se takmičiti, kao vidjet ću. Među vremenu je Velja počeo da sudi i sticajem okolnosti, pošto mi smo imali borci iz našeg kluba koje smo slali, dešavalo se recimo da Velja okupira nekim suđenjem, ja moram da vodim borce tamo, sad, tamo će i Velja suditi takođe. Onda ja usput vidim i njega kako sudi, pa kasnije kažem, vidio sam da je on radio to, možda da probaš ovako, onda i on kao, pa ja sam to možda radio zbog toga, prosto smo diskutovali non stop o svakoj njegovoj akciji, i gde ja sam ispratio vremenom, znači, sve to što je on učio, praktično sam ja samo kupio sam znanje konstantno i ja sam počeo nekih 2-3 godine posle njega da sudim. I tog trenutka kad sam ja već krenuo da sudim, sećam se svih njegovih priča, poučen njegovim iskustvima i to, kako bi to u principu trebalo neko. I ja sam, prvo moje suđenje bilo u Vrbasu 2016. mislim. Da. I to je isto bilo onako dosta zajebano, zato što amatersko takmičenje kao i svako drugo, to traje ceo dan. Kako ti je to prvo izgledalo takmičenje kada ti si realno kao imao sve znanje, ali nisi imao praksa, tako? Kako je bilo prvo? Čudno, zato što, baš to što si rekao, znači znam ja kako bi to sve trebalo, ali ja sam unutra i mene panika obuzela, onako skroz, jer ja sad gledam šta se tu dešava, plus oni imaju amateri, znači imaju kacige, imaju štitnike, pa onda ovaj jedan mi staje, pokazuje mi nešto, šta on govori, pomerila mu se kaciga. Aha, dobro, vratim mu kacigu, nastavi, onda zaboravim da kažem ovima da pauziraju vreme, pa
Na opšti Znači, haos. konfuzno to. Da, ali onda iz meča u meč i već tog dana sam uvatio neki flow i kao, aha, tako to treba. I ništa, onda se nastavi. Kasnije onda Dejan je vrlo brzo organizovao, neki event je bio, mislim smo na Zlatiboru da smo išli sve. Da. Mislim, vrlo brzo, par meseci posle toga, imao sam tu par nekih amaterskih suđenja i onda je kao, ajde idem s njima na Zlatibor, tamo da bodujem ili šta se radi. Ne znam da li sam bio u oktobru, iskreno ne sjećam se. Ili jesam, ne sjećam se stvarno. Znam da je Dejan bio organizovao, smo išli tamo i onda sam prvi put video šta oni sve rade, koje su to, obaveze sudija kad ti ideš na neki event tamo, šta se tebe očekuje i tako to. A kako ide to nametanje autoriteta u borilištu? Jer ima neko ko neće da mu nametneš autoritet, pa moraš da se mačuješ s njim energetski. Da neće te poslušati, da nameće svoj bezobrazluk i sve to. Pa, Sportski bezobrazluk kad pričam. da, mislim, ja nisam Nisam nije imao. Ne, a? u takvoj slučaju, jer uglavnom, Ljudi su svesni da moraju da te slušaju i normalno ti kad mu se obratiš pre početka meča, A morate se Kažeš da mu. nailazite na to, verovatno ste naišli u nekim tim manjim organizacijama, početnici u profesionalizmu, koji još nema svest u borilištu, što bi se... ja sam jedno imao situaciju. Sigurno ste imali, nemaš- Imao sam situaciju u Jagodini. Savez je organizovao nešto gde je borac, nešto je on protestovao i ventrom koji je ispljeno gumu ispucao je. I ja sam ga diskvalifikovao odmah. Kad kažeš ispucu, uvatio na volej. Da, baš onako profi je. Profesionalac čovjek. To je 100% bio Palma. vidi, znači, što se dešavalo kod nas na amaterskim, ne znam, da skine kacigu, da Baci, baci, da. ti ga upomeneš i to je to. To se dešavalo više puta. Ali onog momenta kad mu kažeš, on odmah, ili se izvine i imao sam i situacija da kad izađem, on dođe kod mene i izvine se i napraviš, da kažem, Neki, nisi malo predgovorio, kako reagujete na tim amaterskim turnirima gde dođu finalni mečevi, vamo tamo pa ti je blizu tribina, pa sa tribine ima komentara ludačkih 100%. ne ja moguće to da ne- ignoriš. Ti da ne, jel čuješ? Čujem, naravno. Isto kao i borac je bio. Ne, kurac, ja to kao borac nisam čuo ništa. Da, ne čuješ kao, Ja sam bio da. u svom ludilu. A vidi, ja čujem skoro sve. Isto, da. Skoro sve Kod čujem. boraca je drugačije. Borci stvarno, ja isto. Znaš Ja de, čujem i trener ti viče nekad, Pa to, razumeš, samo ugao, sudija, čuješ ugao. Samo ugao, ne čujem dekija. okolo ljude to. Aha, pa dobro, ovde nemaš ugao, Kako je zato to kad te čuješ sve oslovljava po imenu, jevat? Ma ništa, samo ako preteruje, ja samo ne skidam pogled sa boraca, samo mu Baš je pokažem. zeznuto je. Znači, samo mu pokažem Da. da spusti loptu, jer ja mogu da kaznim borca za njegovo A ponašanje. je se dešavalo da isključiš trenera, da oteraš? Nisam. Ne, borcu sve ide. Borcu ide minus poen. Ne možeš... Možeš da isključiš. Naravno da možeš trenera da ga isključiš, da ga ukloniš sa borilišta, ali konkretno nismo. Ja se uvek trudim da rešimo to na najmirniji mogući način, jer ti kad... Iza posle. Teško je ti neko Iza stoka, zgrade neki, pa posle. znaš i sam, jebi ga. I isto postoji jedna stvar na koju sam ja lično ponosan. A to je za sva to, za sve te godine organizacije i svega što smo napravili, nikad nije postojao neko neki favorit, nikad neko nije imao neka zaleđenu ili šta. Uvek je bilo fair i korektno suđenje. Nikad, greške su se dešavale i sad se dešava u UFC-u, a ne na jednom amaterskom takmičenju. Ali ništa nije napravljeno s nekom namerom. Tako je, s namerom. Tako je. A sad će da me bojkotuje ovo što kažeš, a znaš zašto to nije bilo? Zato što si ti takav kakav jesi svoj jegla, hoće da se tu kurto vece da ga prebiješ. Pa svi smo bili... Ja se Koja je... sećam situacije da je tvoj borac radio i bilo oštećen i ti si to pričuto na svoju štetu, jer si svestan kakve bi to posljedice dalje nosilo. To je bilo na drugom. Na drugom. Prvenstvo Srbije, znači čista pobjede i sudija dodele i ja rekao okej. Ja ne mogu da menjam moju odluku jer nije nas bilo da mu neko drugi stoji u uglu. Ne moju odluku, njihovu odluku. Ja sam bio u uglu. Ja sad ako promenim odluku, mogao sam to da uradim jer
imam pravo je meča 100% čist bio. A kakve je to posljedice posle? Ali to ti je sve početak. Ljudi su neiskusni. Ne mogu ja to njima da zamerim. Znaš, imali bi veće posljedice da sam ja promenio taj odluku. Znaš, ishod meča jeste bio takav, ali šta da se radi? Mogli da se nađe neko da kaže... On ne, odmah biti tako je njegov borac i tako dalje. I to Znači, posle vuče, i to su neke zamerke koje vidim u drugim nekim sportovima, da ih ne imenuje. Da je glavna ta primjedba to što domaći borci, organizatori uvek su favoriti. To ovde nikad nije. Ne. Da. Bitno nam je bilo, meni je tačnije, da kažem što sam najstariji, bilo najbitnije da sve bude fair i korektno. Jer da nije tako, ne bismo ni izgradili tu priču. Imali bi naš, poremećenu stvar. A sad bijeli da dolaze da treniraju, to vuče posle. Vidi, uvek se desi da su ljudi nezadovoljni. Ne mogu svi biti zadovoljni i uvek kažu, znaš, ja neću doći, ja ovo, ja ono. Ali onda kad on dođe kući pa pogleda taj meč, onda se situacija promeni. Pa nije, posle kao kad se završi event, kao pogledat ću mi pravila zajedno. Da. Znaš kao, dobro, A reci mi isto, to dolazi sad, pošto je to je MMA okruženje, nije sad neko kao fudbal da imaš, ne znam, 100.000 ljudi. Kako je, sigurno si imao neprijatne situacije sa prijateljima, koji vode klubove. Sa njima najteže. Da, sa njima je najteže. Da, znaju. Da, i jel se dešavalo, ajde malo nas provedi, sigurno si imao nekad da možda i sa nekim ne pričaš, da se neko naljuti ozbiljno. Mora da je bilo nekih situacija, ne moramo nikog da imenujemo, ali sigurno je bilo... A sigurno je peder, znaš, sećaš se on... Pederčina je. Bilo je, vidi. Znaš kako si to rešavao? Vrlo jednostavno. Mi kad bodujemo, recimo konkretno pričamo o bodovanju, uvek imamo evidenciju. Znači vodimo, da kažeš, statistiku. Boduješ i imaš statistiku šta se dešavalo u kojoj rundi. Jer realno, ja da to nemam, kad se taj meč završi, ja ga bukvalno obrišem. Ne možeš ti da zapamtiš 50 mečeva na dan kada odsudimo ili ne znam, 30. Ja vodim statistiku. Kad se on buni, kad nije zadovoljan, uvek mogu da mu okrenem listić i da mu pokažem. Prva runda se dešavalo to i to, druga runda to i to, treća runda to i to. I to tebi štiti leđe kao... Tako je, jer to je jedini, štitimo se mi svi, mislim, na osnovu toga mi izbodujemo rundu, jer ti sad neku rundu možeš vizualno da izboduješ, ne možeš svaku. Kad je tesno, kad su dva borca podjednaka, jako je teško bodovati. To sam hteo još na početku da kažem, šta je teže. Ti kažeš da li je naš koji ti je meč bio kad si unutra, koji ti je bio težak ili ne znam, naporan. X puta ti bude bodovnom sudiji teže nego meni. Da, definitivno. To je ekstra priča. Baš oko tog bodovanja. Sad, kako gledaš ti unutra, ti nemaš to bodovanje, jel tako? Ti unutra si u stvari zadužen da spasiš, da zaustaviš i to. Kako se, evo sad ponaosob, kako ti, Dejane, kao bodovni sudija, tu se najveća možda greška kod sudije i dešavaju kada, recimo, sudije favorizuju rvanje pa daju više za kontrolu, sudije iz udaranja, više udaranje. Koji su vaši, da kažemo, kriterijumi pri suđenju, bodovnom suđenju? Šta gledate više? Da li gledate štetu, da li gledate kontrolu oktagona? Šta je, ajde prvo tebi, Dejane. Na prvom mestu uvek gledaš štetu. Šteta ti je na prvom mestu. Tako je, šteta ti je... Ne samo njemu, već generalno, to je po pravilima. To je po pravilima tako, ali evo gledamo konstantno da se dešavaju baš na tom nivou, znači na UFC nivou se tu najveće greške dešavaju. Da dođe sudija oštećen, znači prebio ga je, ovaj ga obori 2,5 minuta, drži ga i on. Pa čekaj, gde su tu onda ta pravila? Pravila jesu definisana, ali ne do kraja. To ti je, sad kad uzmeš da čitaš Unified Rules, tebi tamo piše šta se boduje. Ali nigde to nije konkretno definisano. Jel ako šteta, pretpostavljam da je po izgledu, po svemu... Može biti i knockdown, može biti šteta. Da, eto, po znači, knockdown, kad ti imaš jedan knockdown u rundi... Ti si pobedio tu rundu. Praktično, ali ako ti imaš knockdown
i ja se vratim i Prebi, dobro. ne moram ni da te prebijem i bacim te, kontrolišem te u parteru to onda ne 4 minuta ili 3 minuta. Knockdown je knockdown. Jeste, ali ja imam 4 minuta kontrole. Onda Jeste Znači, prvo... se vidi da dolaziš iz jiu-jitsu. Evo, znao sam šta ću da kažem. ali vidiš, jeste. Ali, To je to. Ali znaš gde se... Štetu najveću nanese knockdown. Slažem se, ali sam se ja vratio iz Jedno knockdowna. čekam da se takmičim protiv tebe. Sudija! Da, vidi, ne može. da li sam se ja vratio iz knockdowna i 4 minuta tebi kontrolisao, hipotetički pričam, ali tako? Neko će više odbodovati taj knockdown, a neko može da boduje i ta 4 minuta, govorimo sad najekstremniji slučaj. Počela je borba, bacio si ga u knockdown, on se vratio, takedown, gazi. i takedown, ti ustaneš, on opet takedown i sve vreme te... Po meni je to da od ovog za 4 Ali vidi, tu treba uzeti u obzir onu tu kumulativnu štetu. Tako je. Stoji šteta, ono koja se gomila vremena. Ali evo ti odmah problem sa uglovima. Problem ti je sa pravila što definišu. Nigde ne piše koliko jedan udarac nosi bodova, Da. kao što imaš u kickboksu. Nigde ne piše koliko takedown. Pa i to ne bi bilo realno stanje kad bi napravio takvu računicu Tako sa je. realnom To je poenta što je to jako teško izbodovati. Zašto se runde boduju 10-9? Zato što ti rundu praktično ne boduješ, nego je ocenjuješ. Ceniš ko je bio bolji u rundu. Tako je. Tako je. Znači, to je onaj moment. Ti sad recimo jiu-jitsu. Ovaj ga baci 2 poena, on ga okrene 2 poena. Mount, prođe guard 4 poena, ti na kraju ti sve vreme vidiš svoj rezultat. Znaš i kako da se boriš da praviš taktiku. A sad recimo mi bodujemo i pišemo ovaj jedan udarac, ovaj jedan, pa razmena, to je sve tesno. Ovaj takedown, ovaj ga isvipuje, dođe na kraju runda, ono razlika u jednom udarcu i u jednom... Znači to je, taj vizuelni moment treba da oceni. Znači uvek je neko za nijansu bolji. Tako je. Uvek je neko za nijansu bolji u jednoj rundi, jer ne mogu, jedno ako su njih dvojica sad borac obojica pasivni i stoji ništa ne rade, a to je praktično nemoguće, jer sam ja tu da tu borbu vodim i da... Jesi slažeš sa svim ili bi dodao nešto sa tvoje strane? Ne, u principu se slažem, da, u slučaju sad da je bio knockdown i da je bilo 4 minuta kontrole, znači ja bi tu, ako nije bilo neke kumulativne štete, ja bi dao borcu koji ima knockdown tu rundu. Ti bi dao. Da, ali ako je ovaj što je 4 minuta, znači držao nekog u kontroli, obarao, slačio. Obarao, tako je, udarao ga, kažem, nanosio neku kumulativnu štetu, onda se može uzeti u obzir. Ja sam dao samo ono baš najplastičniji primjer. Meni se ovo šarenolikost najviše dopada, znaš. I onda je na kraju ključ Dana White koji kaže ne ostavlju ruke sudija, završi prethodno. Jer na kraju sudije ocenjuju, ne boduju. Znaš, mi kažemo bodovali smo, jesmo, mi napišemo tamo 10-9 ili 10-8, nebitno. Ali ti si ocenio tu rundu. Sad, pošto si spomenuo 10-8. Koliko? Ne smijem da izgovorim. Kako dajete tu rundu 10-8? 8. Moram. 7 i 9. 7 i 9. Kako, kome daješ, ko je zaslužio da vodi bukvalno 2 runde od početka? Pa to je dominacija. To je dominacija cele runde gde on dominira i u stand-upu i u grapplingu i nanosi štetu. Ovako laički rečeno, znači, kada vidiš da baš ne bi bio u nečijoj koži, to je 10-8. Da, otprilike. Ajde tako da kažem. A kako je po Unified Rulesu je bilo nešto, tu se još ne mogu da se slože isto. UFC pravila. Kako, sad ima tu u UFC-u neke sudije su davale runde... Vidi, kad ja ne mogu, kad ti sve vreme dominiraš tu rundu, ja ne mogu da ti pružim otpor, ne mogu ništa da uradim, ti mi nanosiš štetu. Ja uradio sam jedan direkt, ti si me izdominirao, znači to je čista runda 10-8. Ti se pokrećeš, ja te bijem, kontrolišem, razlačim 5 minuta. Tako, ja preživljavam 10-8. Krvavo. Sad da mi naneseš štetu da ja sam i isečen, može čak i ta runda ide u 10-7. To je red. Da su te izneli. 10-7 je u principu kada ti misliš da je ovaj glavni sudija treba da prekine borbu. Da. To je već malo i po njemu da se onako...
Da isprozivaš glavnog sudiju. Kao Ja, indijac. znaš zašto sam ovo komentarisao, to se šalim. Ako se sećaš, sećaš se, pričali smo o tome 100 puta, kada sam radio meč u Bellatoru, ovaj me nije udario 2 puta. Ja s udarcima haos, rušio me kako je hteo. Kad smo došli u Srbiju, pička jedna samo rušio, nije teo da se bije, zatvorio sam oko, mi stvarno posle na konferenciju, on ovako na konferenciji, znaš, baš je ono, meni ništa. Ja presrećan što sam živ, a ne što sam izgubio meč, znaš, ono, ali ja mislim da sam ja tada izgubio 3:0. Ne mogu sad da se sjetim i meč su sad A skinuli. ne, ti si izgubio možda od svo 3 sudije 2-1. Ja mislim da je tako bilo. Ili je 2 sudije dalo split 2-1 u rundama, ali to se... Ne sjećam se, samo znam kada smo komentarisali to, da sam ja pogledao meč, ono što ste rekli, pogledao sam meč 15 puta i ja sam vidio da sam ja pobedio. Onda su nam rekli, druže, jesi ga slušao? Šta se ga slušao, druže, ja mu zatvorio oči iznad Badoga. A u Amerika, tad je tu u stvari krenulo rvanje. Vidi, ti sad, da i ovaj primer, radite podjednaki ste, razumeš, i on te srušite u zadnjih 10 sekundi. Iskontrolišete. I dobije. Dobije rundu. Ako ste bili jednaki, da. Razumeš, znači, ti si sad u toj situaciji bio bolji u stand-upu, ali pitanje, taj moment, to je moment trajanja. Znači, koliko, pa mislim trajanja, da li te srušio, pa si ti ustao ili si te srušio, pa je to bilo, ako je ova runda bilo, ovako dugačko, ili je bilo to vreme kratko. Čekaj, ali istina ono što ljudi pričaju tebi i ovako dugačko. Pa, to je istina. Stari, kako ćemo rođene? Čekaj. Ja sam čuo za Dekija da te dugačke runde Čekaj, daje. je li ovo sad neki... Čekaj, to je istina, nema što si potrebno. Ne znam, brate. Ne znam samo da li se ova emisija bavi marketingom. Pa imamo jedan mali deo emisije koji se zove Porno institut. Mi smo sad upali u tu satnicu, znači... Evo sad postidao. Znači istina je, idemo dalje. Šta sam teo, zbog ovog suđenja se zadržimo. Sada je bio UFC protekli vikend, imali smo, znači, taj jedan od sad tih rastućih zvezda, Paddy the Baddy, protiv Gordona se borio. Dosta ljudi je okarakterisalo pobedu kao za Gordona. Šta vi mislite? Nisam pogledao. Ja sam gledao meč, nisam ga bodovao. Znači, to što je Dejan rekao, prosto mislim da ne treba donositi... Ovako, sad sa strane, evo sad na brzinu kad bi donao onako, koliko sećaš? Složio bi se sa ostatkom ljudi. Znači da nije dobio taj meč, da, ali opet kažem, ne bi ništa... Znači morao bi da uđeš u materiju. Iznosio dok ne izbudujem to na papiru. A Ankalaev i Blašković imali su... Pogledao sam samo prvu rundu. Znači da nismo... A Šono Mali i Petar Jan, to ste gledali? To je dobio Petar Jan. To sam i bodovao, to sam baš, znači, to sam sa Maksimom Tomićem I baš je prošao kroz analizu. Znači, izvorili smo memory sheetove, ono sa... Memory sheet je to što dobiješ. Da, što dobiješ, da. Da, za bodovanje, kao za evidenciju. I baš smo onako lepo izbudovali i po nama dobio je Jan. Ima isto još jedan jako bitan moment. Drugačije kad ti gledaš meč posle i kad ti boduješ na licu mesta. Bravo, odlično, to je ogromno. To je velika razlika. Znaš, imali smo situacija gde su neki mečevi problematični i sad kao, ajde da izbodujete taj meč. Ok, ja ga mogu izbodovati, ali drugo je to kad se ti nalaziš tamo na licu mesta. Čuješ kad puca. Tako je, i kad ti sad boduješ iz samo jednog ugla. Znači, tebi se kamere se menjaju, ali to ti ne moraš da vidiš neke stvari, jer ja iz svog ugla ne mogu da vidim neke situacije možda koje ja ne mogu da se izvučem, pa treba ovako da gledam šta se dešava. Pa i kući imaš ono, vratiš za 5 sekundi. Tako je, ti vratiš, pa kao, da li ga udario, ovde nema, tu nema vraćanja unazad. Jeste imali mečeve da ste dosudili pobedu, a da ste uzeli da pregledate posle mečeve i gledate i kažete, ovde smo možda i pogrešili? Pa, bilo je sigurno. Sad ne mogu da se setim nijedno konkretno, ali 100%. Nećete da priznate. Ne priznajemo ništa. Možda. Vidi, da je bilo grešaka sigurno je bilo, jer nismo nepogrešivi. Da sam bodao nekad svoj meč posle, možda jesam jedan, ali da nije bilo. Vidi ovako, ako ti sad sudiš svaki vikend i posle toga ostaviš još 3 dana
da boduješ mečeve ponovo, razumeš, onda je tvoj Ja život. sad ovako u proseku, znači mi sudimo recimo svaki drugi vikend, svakog tog drugog vikenda imamo nekih bar 10 mečeva, recimo, znači to je na godišnjem nivou nekih 25, znači 250 mečeva mi pogledamo godišnje otprilike, izbudujemo. Sada onda to pomnoži se brojem godina, pa sigurno ćemo negde pogrešiti. I još jedna bitna stvar. niste kao mašini. Bitna stvar, znaš, kažeš, UFC, ja sam krenuo da gledam, nisam stigao da pogledam sve i kad sad gledam UFC, ja hoću da uživam, neću da bodujem. Ma naravno. Znači gledaš... Hoću da gledam meč, tako je, baš sad kad je neka situacija, eto, da se mi čujemo ponekad pa neki meč da izbudujemo. Ne, meni je hoću da pogledam taj meč, da nešto i naučim i vidim novo i da uživam kad gledam te mečeve. To mi je znaš, što on kaže, sudimo svaki drugi vikend, malte ne. I onda, znaš, nije baš... Kad imaš priliku da gledaš, ja sam bio na malo eventova gde sam ja bio gost i gledao mečeve. Jako malo. I onda mi je to... To. I onda mi je to uživanje. Kad odem negde, ne moram da sudim, sednem, gledam, to mi bude doživljaj. A sad, prošlu epizodu smo pričali o našem reality, put ka vatrenom ringu, a ljudi, ne znam koliko ljudi zna uopšte da si ti učestvovao na drugom delu sveta u reality, gde se tuđa scena dizala MMA, bukvalno od početka, to je... Ja to ne znam, znaš. Indija je. A joj, znam, bravo. Kako ne bi znao. Da, ima sada što bi rekao. Kako uopšte Dejan Tešić iz Srbije podiže MMA scenu u Indiji? Je znam da to zovu Indijanac, recimo. Dek Indijanac. Ja, stvarno, kako se rodio taj... Ne, otkud ti sa kontaktom tamo sa tim? Kako će misliš? Pa bio je... Ajde, sad reci. Menadžer. Ne, samo da... Sale. Sećate se Saleta? Sale. Da. Iz Kragujevca. Vulović. Vuk. Tako je. I moja takmičarka Sanja Sučević, ona je radila i na Tesli meč i onda je on imao... To je prva srpska MMA borkinja. Tako je. I onda je ona zvao da ona radi meč u Indiji. I ona je dovedena tu da izgubi. Ali se situacija okrenula. Situacija se okrenula i... Dobro, pred Sanju si ti napravio u tom svetu borenja. Pa da, realno. To je realno. Mislim, i sve rezultate... Da, ona je posle toga i... Da, kad je otišao... Je li ona batala tad, jeste? Jeste, pa to ona je posle toga batala... Kickboxing. Kako izgleda ta Antura Indija? Uglavnom, onda je ona taj meč pobedila i mi smo dobili poziv da tamo oni će praviti reality, jel? Indijski put ka vatrenom ringu. I došli smo tamo... Indijski put ka vatrenom ringu. Ovo je dobro bilo. Uglavnom, imali su studio u kojem su živali borci ta 2 meseca. To je TUF. TUF, tako je. I bila je i muška i ženska ekipa i oni su tu trenirali i borili se jedni protiv drugog. A mi smo bili treneri i između ostalog sam, ja kao jedan od trenera bio obučavao i njihove sudije tada tamo, jer oni sudije bili su jako tanki sa sudijama i mi smo tu... Reci slobodno, Dejane, nisu imali. Žive istina, deki što kažu, moraš da odeš preko i da radiš 3 posla, plaćen si kao jedan. Da. Tako je otprilike bilo. Čekaj, kako izgledala ta njihova scena uopšte tad u tom... Scena nije postojala. Scena nije postojala. Znači, oni su krenuli da razvijaju MMA gde nisu imali ni borce. Znači, ti borci koji su bili tamo, to su ljudi koji su radili wushu, razumeš? Oni imaju tamo razvijen taj wushu, to je ono... Čekaj, ono njihovo rvanje u blatu, ono? Ma ne. Ne, ima neko rvanje u... Nije u blatu, nego u pesku. U pesku. Ali nije baš pesak. Kalari palati ili tako nešto se to zove. Ali ti borci, tamo nije bio niko iz rvanja. Svi su bili neki, da kažemo, kickbokseri. Sanda kickboks. Znači, to je, da kažem, najbliže kickboksu koju je gledao nekad. Zna o čemu se radi. I oni su, znači, što se tiče rvanja, ništa. Što se tiče partera,
tek ništa. I onda smo mi ta 2 meseca radili s njima koliko smo mogli da to dođe na neki Kakvi nivo. su rezultati tog projekta? Pa to se jednom održalo i nikad više, ali su svi ti ljudi su, koje ja pratim, u stvari ne svi, većina njih je i dalje aktivno, neki čak imaju svoje klubove, jedna od njih je i poznata glumica, snimala je posle filmove, razne spotove. Inače, to i jeste bila produkcija Bollywooda tada, je li tako? Pa, Bollywood, da. Dolazili su ti poznati bollywoodski glumci, između ostalog je i žena od vlasnika bila glumica i dalje, znaš, poznata tamo. Dolazili su ti neki poznati glumci koji, znaš, ja sam ih tad video. Ako se ne varam, predsjednik Brejeva, Šahid je... Šahid je bio tamo, da. Čime se on bavio? Pa on je dolazio, ne, on je, trenirali smo, bio je, dolazio je tamo u studiju, trenirali smo više puta zajedno. Znam da je on nešto, imao je neke povrede, tako nešto je bilo, ali smo dosta vremena proveli tamo zajedno. Da. Tako da, mislim da je bitno isto i da naglasiš da u periodu kad si ti bio tamo da isto bio Mark Goddard. Da, Mark Goddard, to je anonimus, da kažem. Da, mi, kad je bio reality, oni su imali sad, da li su imali ne, imali su, tad su bili samo njihove sudije. A kasnije sam ja pozvan isto, pa smo sudili i dalje. Ja sam bio u Indiji pa 6-7 puta, ne znam tačno. Između ostalog, jednom sam bio 2 meseca tad kad smo snimali i posle sam isto bio 2 meseca, držao im treninge u džimu njihovom. Napravili su SFL džim, ala UFC džim. I što kaže Gagi, moraš si da radiš 2 posla. 2 meseca sam im držao treninge, a kad su bili eventovi, onda smo išli i sudili u Mumbai. Dobro, lepo iskustvo. A reci mi, je li to tad bio entuzijazam ili si bio solidno dobro plaćen? Ne, plaćali su. Bilo je, da. Mislim, solidno, da. Mislim, za to vreme možda i... I dobro. Dobro. Znači, dobro si lovo zgrudila. Sad spomenuli ste Goddarda. Sudi. Smara, pustite malo do Kenije. Sve mi je dozvoljeno uvijek, ti nemaš zabranu, kume. Stani, deki bre, stani, znaš što mora pomenem, kume, evo te, nikako ne pominjamo našu zvezdu, pičku. Deki, mi smo na početku, kad smo pravili savez, tad smo imali klub, gurali sve zajedno, onda ova dramska pauza od, ne znam, 4-5-6 godina, sad smo ponovo se spojili, opet smo triangl, trokut, što bi joj rekli, opet smo pokrenuli to. Jedva čekam da dođem na neko takmičenje, protiv ovih tvojih da probijemo, ti imaš klub i dalje, naravno, da prebijemo ove tvoje. To malo teže. Pa dobro, ali vidi, i da izubom da prebijemo, ti ćeš biti kriv, pošto ćeš suditi, ili neko od tvojih će suditi, među, evo vidiš, ovo je sve namješteno. Ti ne smiješ i da dosudiš za svoje, ja ti svestan toga. Tako da, jako nam dobro ide, vidim da me ne pitaš, što me bolelo malo, ali ajde, nema veze, ja ću tebe prebaciti pa ćeš ti me pitati. Ide nam jako dobro, puna deca sale. Puna deca sale. Puna deca sale. Bravo, deki, znači me slušaš, što mi je drago. Samo mi nije jasno, ova nova generacija ne upija kao stara. Sad kad pričaš, pa mi je sad prošlo, kako vam deluje ova podela po klasama za klince? Pa, mislim da je okej, ali... Šta bi napredili, ono? Šta bi promenili? Masovnost nam je problem. Da, definitivno. Kako? Puno je sala i kod mene, da kažem, ima dece, ima... Vratit ću se. Čemu se radi? Normalno, deca su drugačija. Imaju na dnevnom nivou upliv informacija ogroman. Kao mi što nismo imali za 10 godina. Tako je. Od Fejsa do, ne znam, od gluposti do nekih TikToka i tako dalje. I sad ti dolaziš, držiš im trening i imaš oko jednog takedowna, imaš da pričaš 3 sata. Poznato nam je to. I sad on to treba da prihvati. I mene ste uvukli u to. Prvo, mi kad smo trenirali ranije nismo imali te informacije koje imamo sad. Nismo imali tehnike na tom nivou. Nisu nam pokazivali kako mi sad pokazujemo. To je normalno nekako. Normalno je zato što... Znanje, opšte je bilo dosta niže. Niži nivo, ali mislim. vidi, to kad kažeš niži nivo. Ja kako sam učio double leg, sad je samo raščanje na više delova, to je isti double leg. Single leg, isto. Vađenje iz mounta, isto.
identično kao i sad. Slažem Samo to je se. raščanje. Ali si ti Raščlanjen. učio, mi smo učili u početku 7, 1, 3, 5, a oni Tako. sad imaju ono složeno. Oni imaju sve složeno. Oni imaju metodiku. Mi nismo imali metodiku. To je to. I sad, nama je bilo mnogo lakše da upijamo zato što nas je samo to interesovalo. A njih sad imaju x drugih informacija koje ih ometaju u nekim, da budu fokusirani na jednu stvar. Ja znam, ja kad sam krenuo s jiu-jitsu, mene ništa drugo nije zanimalo. Ništa me. Ja samo tražio kako da dođem do nekih novih tehnika, nešto novo da naučim. A sad je to toliko široko da ti ono... Samo uhvatiš ovo. Klikneš Stižeš i dođeš u ono... neki seminar u jiu-jitsu. Pa, sad evo dolazi Leo, Da, ići ćemo kraj decembra. Pa Leo tu dolazi godinama. 29. i 31. u Sekutoru. Tako je. Ne, Tako ne je. glasite u Sekutoru. U Crvenoj zvezdi u stvari u Sekutoru. Ja možda i ne stignem, ali ljudi iz mog kluba idu. Jovan Sekulić, recimo čovjek koji nije propustio ni jedan seminar koji se održao. Ja Sekulić, ja... Jedan mojih crni pojas, moj učenik. Čim nije propustio, Da. Štreber. Sve uči. Ne, on je stvarno čovjek Fanatik, fanatik. I Damir isto, recimo, njih dvojica idu prate skoro sve seminare, da. Ja odem što stignem, jer ima miks drugih stvari. Znaš, ja imam u jednom klubu praktično 3 kluba. Imam i kickboks, i MMA, i jiu-jitsu, i grappling, i organizacije. Pa i jedno i drugo trenutno. Lažeš. Rekao si da imaš 3, kako jedno i drugo. A treće? Jedno i drugo. Pazi, kickboks, izvini. Kickboks grupa i MMA grupa mi je spojena. Jedna ekipa radi, znači dolaze i na jiu-jitsu i na stand-up, da kažemo tako. Imam samo ekipu koja dolazi samo na stand-up i onda radim MMA odvojeno sa ovima koji će se takmičiti. Jer otprilike tako funkcioniše. Ali opet vučeš naginješ više na jiu-jitsu budu predraši. 100%. Ne, znači... Nije istina. Čekaj, jel ste posjećivali, idete na sudijske seminare? Jel bilo nekih sudijskih seminara u zadnjih 5-6 godina? Kod Dejana Tešića, tu sam bio Ne, vidi, redova. ja da Vi ste znam da je... lideri u regionu, ali tako? Sad je počela sa FNC-om da se pokreće i hrvatska scena ponovo. A sudite FNC? To Velja sudi. Velje sudi. Velja I to je Velja glavni sudija, jel tako? Da. Velja je glavni sudija. Velja Valjda je supervizor, je li tako? Da. Nećemo više pominjamo to, kako se zove, nećemo ga pominjamo. Velja, nećemo spomenuti. Maksim i ja sudimo Crnu Goru, kod MFC, Kod Džankića. da, Džankić što gura, Nije strašna Džakića. strašna ekipa, strašna organizacija, stvarno, oni su amaterski event organizuju, ali baš dugo ljudi to traje. rade. To smo mi pre 10 godina. Pokreću savez i sve, to Ali smo mi. oni traju, jebi ga, traju. Ne, dugo rade, da. Dugo rade, sad ne znam koliko su šta i ne pratim. Da, i drži ih entuzijazam i dalje, kao od prvog dana. A i oni su isto partneraši kao ti Dejan, je li tako? Ili nisu? Ne. Pa dobro, oni su svašta mislim nešto. nešto. Da, A nisu, svačega. čak, ja samo napadam Dejana. ali- Fore što zapravo nema puno eventova, znači taj njihov MFC što oni prave, I jedini. da, praktično je jedini. Drugo što oni imaju neko šmeka, naprave taj event, uvek to bude dobar event, iako je amaterski. I ti svi borci koji dođu tamo, oni dušu ostave. To je dobro. A oni uparuju, a tako? Oni uparuju. Zato što su Nije gladni, kao turnirski karakter, Tako je, koliko se tako je, prijavi, tako je. nego oni upare 30 parovi, brate, šokanje. Nemaš treći meč, a tako? Ali bude i turnir. Bio je turnir, bilo je turnira, Da, pa. sad je recimo isto bio turnir. Da, sad je bio turnir. Da. U kojoj, u tipa 2-3 divizije, da? Tako nešto. Najbrojnije. Neće, mislim, bilo je puno borbi, bilo je tipa Lupić sad, ali jedno 30-ak borbi sigurno. Sad, spomenuli ste Mark Godarda. Sad Kako? on... A nisam ni ja siguran kako se kaže, Godard. Jako čudno, mi smo se upoznali, on kad izgovori, ja ne mogu to da izgovorim, njegovo prezime. Mi kažemo Godard onako kako... Bi bilo Godard. Da, tako je, tako je. Mogu da kažem. On kad ga izgovori, jako je čudno. A ko je taj tip? Mislim, sad je u njemu jedna zanimljivost. Znači, on je glavni čovjek zadužen za sve internacionalne sudije u UFC-u. Znači, nebitno je sad da li ja upoznam Danu Whitea, on će reći, vrati se Marko Izvini, Godard. je li on predsjednik sudijske komisije u UFC? Jeste MMF. Znači, svi koji hoće sud u UFC, prvo moraju da oslušaju njegove seminare, naravno. I malo, okej, tamo da se Otprilike dokažu što bi šta već rekao ovo, ono. da. Ali čupao je tu put.
Nije baš sad ja ispunim uslov taj i sudit ću UFC, nije baš tako. Da. E sad, Prosto i lobby radi sve. mi imamo sad tu To situaciju. je dobro pitanje. Kad ćemo imati srpskog sudiju u UFC-u? Pa nadam se... Šta treba se Nadam desiti? se vrlo brzo, vidjet ćemo. Pa ne znam, sad će nam doći verovatno Marko to na sam svetsko da, prvenstvo. sigurno doći će Da, sigurno. tako Na da, svetskom prvenstvu tako je. će Godard je supervizor za MMA. Jest. On ne sudi, on je tamo glavni. Ja sam bio na takmičenjima, on je glavni za sve sudije i ja pretpostavljam da će Savez obezbediti taj seminar. Tako je. Ako ništa, barem za par sudija. Deki, jer imamo kapacitet, kakvi smo? Sa borcima ili sa sudijama. sudijama? Pa mislim, pa za... Možda bi mogu da najaviš sad ovo zvanično, a? Pa zvanično, znači od 12. do 20. u Beogradskoj areni svetsko prvenstvo, amatersko svetsko prvenstvo, AMMAF i mislim da je to odlična prilika za sve, kako i za trenere i za sudije, da budu licencirane, da se licence dobiju trenerske i sudijske. Što ja mislim da sad vama negde to i fali, da zaokružite celu sudijsku priču. Papirološku tu priču, da. Već smo mi pričali s ljudima o tome, da, Godard će držati seminar, bit će to licenciranje, doći do još dosta sudija sa strane, tako da okej, malo ćemo vrširiti mi konekcije, upoznat ćemo ljude, pa vidjet ćemo vremenom kako će to sve se odvijati. A šta treba da se poklopi da bi, što bi Rođer rekao, da dobijemo prvog sudiju? Da li to treba da dođe UFC u Srbiju ili može? Ne, treba bi da bude neki event Jer je pitanje bliže. kvaliteta ili kontakta? Kontakt je više. Kontakt je najbitniji. Da, ali isto je neophodno da je event u Evropi mahom. Ili tu negde, Saudijska Arabija, ali da je blizu. Kako da nateramo Godarda? Kako da nateramo Godarda da da licencu da uvede sudiju? Dolazi nam u Beograd. Samo silom. Imamo rešenje. Hteo sam da kažem da ćemo imati trenerski seminar i bit će i takođe seminar za katmena. Da, biće seminar za katmen. Da, što je jako bitno, to nam fali, tako da... Imamo nekog da se loži na to. Pošto meni je to bilo, baš sam u Savezu o tome i pričao katmen. To apsolutno ne postoji u Srbiji. Postojaće. Postojeće, da. Pa to... Deki, posle tog... Ajde, izvini, nastavi. Par ljudi je sad uzelo to da radi, recimo u Hrvatskoj. Znam, Blaž Brothers. Blaž Brothers, sjajan posao rade. Oni u stvari pokrivaju sve naše veće turnire. Tako je. I oni, znači, ovde u regionu, verujem, uskoro i na nekim većim turnirima ćemo moći da ih gledamo, ali kažem, u regionu oni pokrivaju sada sve. Baš su profesionalni. Profi su, da. Odlično rade, odlično. Inače, Blažićević je nekada i bivši borac bio. Da, se ozbiljno borio. To je već pipava tema, tu je poželjno već da ima iskustva čovjek. Da ima nekog medicinskog iskustva kad se radi o tom poslu. Ja mislim da je njegov brat baš radi. I on je u tome. Da, mislim da baš oni da rade urgentno ili tako nešto. Možda grešim, nisam siguran. Ne, jeste, upravo si. Ja sam mislio da je njegov brat u stvari možda obojica radi. Oba dvojica. I ne može svako... Deki, posle ovog svetskog prvenstva koji se održava kod nas, MMA u Srbiji leti u Vasionu. Kakvi smo što se tiče boraca? Mislim da ćemo... Svedoci kako to progresivno napreduje, kakvi smo sada, kakav je svet, ili imate uvijek? Ajmo da vidimo, da imamo vaše mišljenje. Sad su prošli fenomenalno na evropskom prvenstvu. Da, na evropskom smo imali dvojicu i obojicu za medalj. Mislim da su njih dvojica trenutno, njih dvojica mogu da uzmu medalje. Za ostale, pitanje od selektora. Evo da čujemo selektora. Sa druge strane. Da. Ognjen se bori u juniorima. 18 do 21 su juniori. Tako da nekako tu vidim da može da se uzme i zlato. Dževad je opet tu. On je u seniorima. Da, on je u seniorima. Imamo Aleksića koji je radio sad sa najboljim amaterom, sa Gitinovim protiv Bahreina. Jeste izgubio meč, ali je ozbiljan otpor. Ja sam tog dečka na svetskom kupu gledao, on je sve završio. Aleksić izdržao do kraja, znači realno...
Aleksić je, da. Odradio je. Da, odradio meč, priveo kraj. Priveo kraj. Sad, jeste, svetsko prvenstvo je za klasu bolje od evropskog. Znači, duplo je bolje od evropskog. Veća je konkurencija. Veća konkurencija, jer Ako se dolazi ne varam, 77 zimalja se prijavljuje. preko 1100 takmičara, kako sam čuo. Čak će doći ovi iz... Da. Ozbiljna organizacija. Ozbiljno. Da, baš će biti... Ajde da tipujemo, šta mislite, ako uzimamo Daj da koliko pomenemo medalja? amatere. Ovo radimo za tih amatera. Daj da pomenemo te amatere. Ajde, evo, ja mislim kako ide. U 62 kg čekamo sada šampiona, sutra je finale. Ko radi to? Sutra je finale lige. Čekamo Nikolić protiv Aleksića iz... Ne, Nikolić protiv Aleksića iz Niša, ja mislim. Da ne grešim, ajde. Čekamo 6-2 šampiona. U 6-6 Simičić iz Fight Company-a. Dobro. U 7-0 u juniorima Pisarić. Jer on radi? Da, u juniorima, jer je on 18 do 21. 7-7 imamo Micovića u juniorima, 18-21. A imamo li sam nekog u seniorima? Aleksić. Aha, to ja. Veljko Aleksić, 7-7. U 8-4 ide... Deki zezaš, onda nije to loša ekipa. Ne, Ne, nije. 8-4 ide Štrojl. A 8-4 ide ide Štrojl. i ovaj naš ovaj Sanđaklja, kako se zove. Ne, on je 9-3. A on je 9-3. Da. Dževat Baltić je 9-3. I imaće još prostora da se u juniorima možda čak negde, ako bude imala šansa da se ubaci u istu kategoriju, da imamo dobre borce. To je sad već, to ćemo znati u naredne dane. Teško je prognozirati. To je to. Znaš kako, jako je to teško prognozirati. Da li vidite da možemo da uzmemo Može, medalju verovatno i može. koliko? Koliko tipujete medalje? Pa vidi, mislim da ovi koji su uzeli na evropskom Ne imaju... budemo kao fudbaleri. Pa koji su uzeli na evropskom... Micović i Micović. Baltić. Da, Micović i Baltić, Baltić, mislim da oni mogu. Znači da tipuješ 2 medalje. Da. Ja ne bi ništa da prognoziram, iskreno. Moraš da prognoziraš, nemoj sad Pa bojim se to malo da ne politički. ureknem neko... Nemoj da urekneš, Ja ajde. verujem zaista u njih, dobri su momci i želim sve najbolje i nek pokreću šta mogu. Zaista verujem da mogu da uzmu. Istinski verujem da mogu da I uzmu. ja istinski verujem da mi, ajde da ne kažem broj da ne ureknem, ali istinski ne mislim da će biti samo 2. Ja iskreno nisam ni znao sastav, znao sam za Micovića a nisam znao drugi sastav, ne znam ko nastupa uopšte. Pa mi generalno imamo dobre momke. Nama to što je Dejan rekao, nama samo fale amateri. Masovnost nam fali. Masovnost. Kod tih amatera. Vratit ćemo se na temu kad završiš. Da, uglavnom, znači ono što to smo pričali na nekim sastancima Saveza, mi samo treba, znači, na neki način taj sport da ispromovišemo na što bolji mogući način, jer prosto da imamo veći upliv tih mlađih novih ljudi Da li koji su mislite da i da je se svetsko zadrže. prvenstvo to koje će napraviti postrek za mlade borce? Moguće, ali ne može jedan event po meni samo tako da napravi preokret. To mora da bude splet događaja koji će to sve pokrenuti. Kontinuitet. Tako je. I na tome moramo da radimo i mi, kao sudije, i vi kao treneri, i borci koji već imaju iskustva da malo poduče i ove novije i prosto na neki način svi zajedno da guramo taj sport, da to ide u nekom pravcu kako bi trebalo. A kad biste menjali, šta biste menjali? Što se tiče toga? Masovno, da se omasovi, šta biste promenili sada što se radi, da bude... Mislim da na to utiče samo rad na promociji. Da, mislim, Maksimalno. bilo bi dobro kada bi imali tu, mislim, kad bi Savez mogao vremenom da dođe na taj nivo da može da stane iza tih boraca. Jer recimo, ja ranije kad sam bio borac, u tom trenutku, znači ja imam 21 godinu, roditelji me ne podržavaju u tome, naravno, kao 90% roditelja. 100%. 100%, niko ne Znači, jako se povredim. Ja sam neko to moram da pregrevim i to, znači, ja nemam odakle ni da platim, ni ništa. Znači, bilo bi dobro kad bi, kao što imamo i u kickboksu, kao što imamo u rvanju. Stipendije. Da imaju neke stipendije, recimo, za te borce. Mislim, okej, jasno mi je da je to sve plan. Nadamo se da će sada doći sve, ali vidi, To je mlad je plan sve, ali sport. to Mlad je je sport, plan to je za, plan. da. Mlad sport predstavljen 20 godina kao ultimate fight, skakanje po glavi, da, ubiti, jasno, zaklati. jasno. Znaš, to tek sad dolazi na... Tako da, mislim, to kad dođe da će onda malo ti amateri da ozbiljnije shvate sve to. Jer sada svi odrade meč 2 i odmah hoće budu profi borac koji je neporažen i ide u UFC. To ne funkcioniše tako.
da uzimaju para. Znači, to što sam pomenuo ranije, znači, Sad će on moraš da kaže, dobiti vidi ovaj kvalitetne sudija što bake. Kenja, on sad zna Da, kako. ovo je Da mi ne zamere ljudi iz boksa. Zamrećete. Boks je promovisan kao plemenita veština. Jeste, mora dobiješ batanje da bi ga naučio. Da promenimo temu. Da, ne, kažem, to je jedan od vidova marketinga gde je udarački sport jako dobro ispromovisan. I da su kao plemenita veština. I to je po meni odličan potez da se udarački sport za koji ljudi smatraju da je nasilan, a treba ti da vežbaš godine da bi počeo da kapiraš. On ima tradiciju. Da, a ne, nego govorim samo kako je, da je to Boks ima jedan... dužinu. Slažem se, ali kažem način na koji je on Ne ispromovisan. razumijem te sve i u pravu si. I normalno, kao i svaka od naših veština, treba ti jako dugo vremena da ti provedeš da shvatiš uopšte o čemu se tu radi. Pa tek onda da počneš da se takmičiš i da osvajaš medalje i da praviš neke rezultate. I kažem, samo taj potez gde su oni njega krenuli da reklamiraju tako, ljudi su ga verovatno drugačije i gledali nego sad kao na neku tuču gde su njih dvojica ušli u ring i rade nešto kao udaraju se u glavu. Što nije tako. I mislim da rad na promociji MMA sporta nam je najviše potreban. Masovnost je ono što nama fali. Mi imamo dosta klubova, ali recimo klubovi u Beogradu jesu masovni. Jeste. Ali u malim mestima to nije tako. To jeste najveći problem, znači sve vam Beograda. Ajde ima i Vojvodina, realno ima. Mi smo zato napravili podcast da bi Tako promovisali je, promocija, tako je. amaterske borce. Mislim, mi realno kroz večeras radimo na tome. Jeste tako. Pa ne, ljudi ne znaju ni vaš posao koliko nosi u stvari odgovornosti i to jeste poenta ove emisije bila baš sudije, znači ljudi misle vi doista kao gledate kao stani, Da, kao ništa. a u stvari je mnogo opširnije. Kada se priča sve je lako, ali vidiš, mi smo napravili podcast gde mene smatraju budalom i treba da me smatraju, jesam budala koja će da vas bije sve, a dobili smo tu decu koja rade amaterski mečeve. Njima smo posvećeni da oni kažu nešto svoje i da pokažu nešto svoje. Može pauza. To će Mario reži. Unbelievable! Stavi efekat. Unbelievable! I stvarno jeste tako. Nećemo nikad izaći iz ovog dela ovog MMA našeg malog sveta. Nećemo dovoditi ovde ove moje što bi ja volio da dovedemo. Ali super. Dragi mi što ste bili, ja vas udjavljam, moram da jedem, gladan sam. Restoran 6,5, najjača klopa na svetu. No, ga. Deki, reci mi, molim te, nešto... Reci mi nešto... Kako su ribe na treningu? Pa, Je li ima riba? slabo. Ja i Ročko smo to zabranili. Imamo dve devojke, do duše jedna je otišla. Ima jedna se bori amaterski. Dve su se borile. A ova Milica, Saša je radila sa ovom devojkom iz Fanatika Smedereva. Jeste. Ona trenira. Vidi, šalim se, nismo zabranili, nam može dođi ko hoće, šta me briga za to. Već to žene da mi se biju, ja to ne mogu. Ali vidiš, Marina kad mi je u pitanju, onda to totalno drugačije gleda. Marina mi je, ona je nekako, nju sam upoznao u tom svetu stand-upa, u tom kickboksu. Pa mislim da ono... Kada se udario čoveku, uzmeš i prebiješ. Jeste možda malo emotivnije za trenera. Da. Znate, stojali ste u uglu. Drugačiji osjećaj. Totalno drugačije. Ali ja to podržavam. One devojke koje žele da se bore, Ma naravno. pružit ću im apsolutno jednaku pažnju kao i borcima, mislim, muškarcima. One su čak i srčanije, mnogo Evo, srčanije. Milica moja je sad na tom meču, u prvoj rundi je povredila, kod prvog takedowna pala na rame, povredila ruku, nije mogla da podigne. I ona je... Zato što imam ćerke, ja to ne mogu da gledam. To sad ne znam kako bih da se... Zamisli sutra i ti imaš ćerke. Jel tako? Jeste. I zamisli sutra on se kao bori. Pa ja ne znam kako bi ja to izdržao. Ne bi u stvari izdržao, ja ne bi to preživao sigurno. Ja ne bih gledao. Ma nema šanse. Ovaj, Kao sve narođi ponovo. hteo sam da kažem da recimo ona je s povređenom rukom dobila treću rundu. Znači, ta srčanost kod žena je jako velika. Žene uvek nema. imaju veća muda nego muškarci. I uvek veći teret nose. Ne, jeste, i one se sve, i UFC borbe su stvari ko je veći pitbull. U većini slučajeva. Stvarno, one su uvek krvave borbe i
i ne deluje mnogo tehnički dobro, nego ko... Ali je ono pitbull. Ali pitbull modu. Testosteron, estrogen. I još samo da se vratim na, to smo preskočili, klase. Klase, bravo. Šta je tu po meni problem? To sam i rekao, masovnost. Imamo, recimo, C klasu gde su borci koji rade prvi meč. Znači, nećemo da pustimo borce koji nikada u životu nisu ušli u oktagon da rade s ljudima koji već imaju, ne znam, 4, 5 mečeva. A stvarno je razlika. Velika je razlika. Da. I onda imamo B klasu koja je do 5 mečeva. Šta se tu dešava? Ljudi odrade nekih 4-5 mečeva, pređu u A klasu i onda pitanje ko ostane tu. To je problem sa... Nemamo dovoljno boraca. Da, pada. Pa vidi, to varira. Prirodno je. Da, ali mislim da kad budemo imali više klubova da će nam automatski biti. Nije da mi imamo malo klubova, imamo mi dosta klubova. Na ovom poslednjem juniorskom smo imali praktično više juniora nego seniora. Da. Ne. U juniorsku... Juniorsku u Kamenici. Juniorsku u Kamenici, ali sad u Vrbasu je bilo oko 100-tinjak boraca, tu je bilo, mislim da je bilo pola-pola. Uvek je tako, uvek ovi klinci dišu za vrat. Nekad ih, uvek je... a bila su uvek brojna juniorska. Uvek su, u Memento Moriju je sad bilo... Jeste, baš je bilo brojno. Naprimjer, sad Vrbas je možda bilo i najmanje brojno takmičenje u zadnjih 3-4 godine. Vrbas je uvek najbrojnije takmičenje. Pa dobro, bilo je skoro 110, ja mislim, boraca. Da, ali tu, ja znam, Vrbas je znao i po 130 da tu čak se 125, mislim da je bilo prošle godine, da li preko 130. Ako nije bilo, ali... To je jako dobro. Znaš šta je zanimljivo ove godine u Vrbasu? Zanimljivo je da je koliko je prijavljeno, mislim da je jedan ili dva borca se nisu pojavila. Recimo, mi kad organizujemo grappling, minimum ti je 10% da otpadne boraca. Prijavi se, evo sad se prijavilo 393, a imali smo 349 takmičenja. Čekaj, molim te sad kad kažeš grappling takmičenje, ljudi isto što ne znaju da koliko godina ti dugo organizuješ? Osma godina. Grappling Cup. Serbian Grappling Cup. 8 godina? Da. Pa mislim da je to... 7 i 9 broj. Mislim da je, nego sigurno je takmičenje sa najdužim kontinuitetom trenutno. Govorim samo taj moment da se vratim na Vrbas, da su oni imali sad koliko se boraca prijavilo, toliko i došlo. Dvojica mislim da su odustali. Da. A prošle godine je bilo oko 130 nešto, ali nisu svi bili, ne pojave se svi, ne dođu bolesni. 100% je bilo 130. Čekaj, tebi je bilo... Tebi je bilo najbrojnije ovo takmičenje sad, tvoj grappling kup tvoj. Da. Najbrojnije. 300 ljudi. Pa 393 prijavljena, 349 smo imali. Čekaj, i u zadnjih par godina veliki skok je to sad bilo. Jeste. Bio je, imali smo... to, prosti, pričaj mi o tome, ja stvarno ne pratim pa ne znam. Gde organizuješ? Pa ti takmičeš si ti, evo. Ne, ti se takmičio na grapplingu, kad se ti takmičio? 2000, kad je pukla... Da, kad je ovaj to da mušiva na... Jeste, sudarili ste se nešto. Jel' tako? Nećem se. Jeste, pa sećam se kad je ovaj došao pa imao tremu da me uši pa me lepio s onim, jeste? Da, ali nije to... Sad opet vraćamo na Katman, je bravo jebate. Katman je potreban uvek. U kuli? To je bilo baš davno. To je bilo još pre ovog grappling kupa je to bilo. To je bilo davno, ja. Šta je zanimljivo? Mi smo to takmičenje počeli da organizujemo u okviru MMA Saveza. Taj grappling kup? Tako je. To smo tako krenuli da organizujemo, jer u to vreme nismo imali, znači nije bio Grappling Savez, mi sad imamo Grappling Savez, a niti je grappling praktično kao sport. Postoje je pre u okviru Rvačkog saveza i onda je tu došlo do, jednostavno nije se više radio grappling i onda je to započeto opet 2015. A mi smo pre toga krenuli da organizujemo to tako. Koliko je skok sad od ovo posle korone? Koliko je bilo na tim takmičenju? Skok je, mislim da smo imali ove godine 70 takmičara više nego prošle, prijavljeno. To je nenormalno. Da. Što je top. Kad ste rekli 130 takmičara u MMA-u, ja kažem to je ekstra, ali sam u grapplingu ima toliko. Jeste.
Bio je, pa čekaj, na ADCC-u što je Na prvi ADCC-u je bilo 400. 400 takmičara. I ovde je 400 ljudi, Da. 193 imamo da se baviti. Sad, toliko je bilo prijavljenih, oni su na ADCC-u, ali Kako je moguće da postoji sport, ta sportska grana koja je toliko masovna, koja se tako ozbiljno radi, a da prolazi ispod radara? misliš da... Što se tiče sistema. Sad počne Beogradski sit ikad. Da, to je sad... grappling je prepoznat od UWV-a, United World Wrestlinga. Ovdje u Srbiji ne postoji papir. On postoji kao disciplina, u Hrvačkom savezu. Mi smo napravili grappling savez. Jesu vas prepoznali? Naravno da nisu, mislim. I kroz taj savez smo i mi organizovali sva ova takmičenja. Imali smo saradnju sa Hrvačkim savezom do praktično ove godine i tu se prekinula saradnja. Sad, da ne ulazim baš duboko u tu priču. To je politika, jer se to dešavalo i sa MMA-om, hteli su da ga stave kao combat grappling unutar Hrvačkog. To je sad i na većoj sceni, na olimpijskom, da kažemo. Olimpijski komitet i to. Kako će to dalje teći, mi guramo tu priču, nećemo odustati normalno od te priče. Nikada se nećemo prijeti. Da. Deki, je li pogledaš neki podcast ovaj naš? Da, naravno. To mi je drago. Imaš neku sugestiju da nam daš? Ne znam, meni je ono... Gledam podcast isto kao i kad gledam mečeve. Gledam i uživam, slušam ljude. Mislim... Bez suđenja. Bez suđenja. Koga bi mogli, daj nam neki predlog, koga da pozovemo u ovaj... Isto pitanje za tebe sam da ikad završim. Ne znam, možda da nam date da razmislimo. Nema da razmisliš sad odmah. Imam ja sad Ajde, jedan reci. predlog. Treba da date pitanje unapred. Mi smo došli ovdje na blef, dali ste nam takiju i treba sad se snalazimo. Nemamo ni mi pitanje. Pitate čoveka ili ovako ili ovako. A s obzirom da nemate pitanja, ovo genijalno teče. Jel da? Jeste. A pazi, od prvog. Da. Prvi smo kao uzeli nešto, kao sastavili. Nećemo pričamo tu dok su upali na kameru, gasi kameru. Nikada nismo, kako ta najavimo, kao dobrodoveče, kako će, uvek pucamo ovako, promaš, idemo ponovo. Uopšte Pa puštaju kad promaši, da. I taj scenarij nikad nije Imam ideju koga da dovedete. Kamenog. Znaš da mi to prošlo? Dozro si ga. Znaš da mi to prošlo? Kamenog. Eto. Razmišljam mi o tome već. Vidi, On je lud kada Kameni, gubi. da ti javimo, kamerman je ušao u tvoju salu i moraš da vidiš Ja i ovdje Kameni objektiv. sarađujemo praktično od prvog dana ove naše borilačke karijere i mislim da bi on imao isto zanimljivih stvari da kaže. Eto, to je neki moj predlog. Ništa, ovo sad si ono... Vidi sad, ne, ja sam ga pozvao. Ti si ga sad i pozvao. Vidi, Ovo je zvaničan ako, poziv. Ovo je zvanični poziv. Deki te zvao Kameni, ne može da... Nas možda možeš možeš. dobiješ. Ali Deki ne možeš. Da. Mi smo baš puno vremena u početku provodili zajedno, organizovali seminare i tako dalje. I mislim da on ima, zanimljivih stvari sigurno da ispriča. A ti? Pa svako voleo bi da nekog od novih, hajde da kažemo, i sudija, recimo Maksim Tomić, idealan lik, svakako, Velimir Mladenov, ali recimo, ne znam... Čekaj, Velimira Mladenova smo zvali, dečko nije došao. Ne, sad trenutno nije tu, možda će biti, šta sad. Ko je taj? Ali, recimo, ne znam, možda neko od ljudi iz okoline tu koji se, recimo, oko materskih eventova, recimo, pominjali smo Alena Đankića. Znači, koji već radi nevjerovatan posao u Crnoj Gori, ne znam koliko. Zvao sam ga, sad baš ima Pritom zanimljiv lik, ako mislim da bi imao svašta da vam ispriča. Jako zanimljiv tip. Jako zanimljiv tip, brat. Kako ne? Džankić. Ima rezultata. Crnogorski Džakić. Crnogorski Džakić. Mislim da to mi sad prvo pao ovako na pamet. Definitivno, ima ozbiljnih rezultata i organizatorskih i klubskih. Ima priču ozbiljnu što se tiče sporta u Crnoj Gori, tako da... Hvala vam što ste došli. Deki, ti si moj drug brat već. Ti me pratiš od početka. Praktično. Od prvog meča. Od prvog i nastavljamo i dalje da se družimo. Mnogo mi je drago što sam se vratio u ovaj naš ludi sport. Što bi rekao Jova, kako je rekao Jova kad smo mu postavili pitanje
Jova Milićević. Šta imaš da kažeš? Šta imam da kažem? Kako je rekao ono? Tako nešto. Mi je rekao neko Deki, zvanično da ti se zahvalim za svu pomoć koju si pružio oko Saveza, ono veliki je teret, velika odgovornost na tvojim plećima, sada i na njihovim. Znate sami koliko sve to znači i stvarno bez te pomoći sport ne bi bio ovakav kakav jeste, on jeste čist. I za to ste vi zaslužni. Na tome najviše hvala. Hvala i vama zato što ste pokrenuli tu priču. Ljudi, hvala. Ajde, živjeli. Jesmo li smo počeli?